Ivane, poštovanje, hvala na gostoprimstvu i hvala što ste izdvojili vreme i želju da razgovarate za građansko novinarstvo. Hvala, Dalibore, hvala što si pozvao. Rekao sam ti već pre nego što smo krenuli sa ovim snimanjem da najviše volim ovu vrstu razgovora i da mi najviše prija kad razgovaram ovako. Jeli, pre nego što se dogode premijere, nagrade i sve ostalo što se tiče filma i javnosti, volim to što ti radiš i način na koji ti radiš. Prosto volim taj tip ljudi, negde mi je vrlo blizak. Taj način kada radiš nešto što, što kaže za svoju dušu. Jeli? Onda najiskrenije mogu da razgovaram, jer i ovakvi razgovori imaju smisla samo onda kada su iskreni, jeli? Odnosno kada dolazi do susreta između dve ličnosti. Jeli? I taj susret između ličnosti meni je uvek, kako bih rekao, evanđeoski. Znaš, molitvu doživljavam kao susret dve ličnosti, ličnosti čoveka i ličnosti Boga, jeli? A nekako u ovom posljednjem filmu što smo radili, što sad treba da izađe, jeste ta priča zapravo o vaskrsenju, odnosno priča o susretu. I svako vaskrsenje zapravo ima te elemente da ima prvo poziv, pa imaš taj odgovor na poziv i imaš ovaj trenutak kada se susretneš. I taj susret je zapravo vaskrsenje. Jeli, dalje to, sad je da ide Lazarova subota i kreće sa Lazara i dođi, Lazar kreće. Taj susret sa njih dvojice, sa Hristovim, zapravo vaskrsenje, slično je i sa Hristovim vaskrsenjem koji je pozvao oca, pa onda se otac odgovorio kroz onu pocepanu zavesu, zemljotres, pomračenje sunca i već kako. I onda je došao do susreta oca i sina, odnosno došao do vaskrsenja posle i susreta između ovih žena mironosnica i Hrista, Pavla i Savla i Hrista, posle toga sa apostolima. Tako da je susret nešto što je jako bitno i važno, meni bar jako važno, u čitavom životu, u pravoslavlju me je tome naučilo zapravo. Da, autentičan susret je zapravo vaskrsenje. I vaskrsenje, kao što smo svi ti sad susreli i vaskrsavamo na neki način, naši životi više nisu isti, jeli? Bez obzira kako to izgledalo malo ili kako god, ali to je svaki susret ima jednu unutrašnju revoluciju, jeli? I na taj način što promeni se nešto u čoveku kada je susret, pogotovo kada je susret autentičan. Znaš, promeni se i to se promeni dubinski i promeni se spoznajno i onda nismo daleko od tog vaskrsenja novog čoveka, odnosno nestanak starog i rađenje novog čoveka. Tako da je zbog, između ostalog i zbog toga ovakvi intervjui koji nemaju pretenziju da traže ciljne grupe, privlače publiku, ne znam, koji nisu PR-ovski smišljeni i tako dalje, su važni. Važni su pre svega zato što ostavlja nešto autobiografsko i zato što ima više slobode, više prostora za iskrenost i za taj međusobni odnos. Sad ja neću ići baš kronološki ovo kako sam vam poslao, ali evo, pošto sad ovde pričamo o susretu i sretenju i hajde se vratimo malo nazad. Koji je susret vas promenio? I kada ste uopšte poželili da se susretnete prvo sa sobom, a onda i kada se streli to kroz drugog čoveka? Prvi susret koji me najviše, pazi, uvijek ti je
ajde da to nekako, prvi susret mi je najviše promenio sa susret sa mojim sad već upokojenim profesorom, dakle, Aleksandrom Jovanovićem, dakle, taj trenutak koji je onako najdublje zadro u moj onaj osjećaj života, umetnosti, književnosti, religije i tako dalje. Tad sam se nekako prvi put zbunio. Ta zbunjenost je li me dovela do zapitanosti i do nečega što je izgledalo kao mala unutrašnja revolucija. Počeo sam da shvatam da nisam sam, jeli. To je prvi lični susret i pre toga je bilo nekih susreta sa književnicima u književnosti sa filmom i tako dalje. Događalo se čitav niz malih susreta, znači malih revolucija, jeli, ali ta prva velika revolucija koja me zapravo najviše pomerila, to je profesor Aleksandar Jovanović, pokoj mu duše. On je najviše zapravo, posle njega više nisam bio isti čovek, kako bih rekao. To je bilo negde sa 16-17 godina, jeli, kad sam došao u Beograd. I nekako taj susret je doveo do sledećeg susreta, to je sa mojom suprugom, jeli? I to tako ide nekako, kao što si ti sa Teofilom, jeli? Pa onda Teofil doveo do mene. Imate neke čudne uzročno-posledičnih veza i neke čudne unutrašnje logike koja vodi od susreta do susreta, jeli? Kao od praznika do praznika, od blagoslova do blagoslova, od blagodati do blagodati. I obrnuto, ako su loši susreti, jeli, odnosno, on vodi sve gore u gore, jeli? E sad, ja, hvala Bogu, imao sam tu sreću, jeli, da taj susret sa prvim čovekom koji je zapravo napravio tu revoluciju u mom životu, me dovede do moje supruge i susret sa mojom suprugom zapravo je zauvek trasirao sve ovo što jesam. I naravno onda sa decom i sa svim ostalima i bilo je tu jako puno još ljudi koji su na mene uticali. Pa na kraju kraja, evo sad naš susret, kad si mi ti rekao kako treba da smršam, jeli već je napravio jednu malu revoluciju kod mene, već više, znaš, počinje drugačije da mislim i to. Znaš, mnogo je bilo takvih malih susreta, na izgled beznačajnih, kao ko bi rekao, došao neku, palio tu i sad ti treba nešto da ispričaš i tako dalje. Međutim, ja to ne shvatam tako, prosto meni je ovo značilo, znači mi ovaj razgovor s tobom i znači mi to što si mi recimo rekao kako da smrš. I zaista sam kao, je, vidi se to tako jednostavno u dve rečenice, to može da se izvede. E, takvih susreta i takvih događaja je zaista bilo jako mnogo, hvala Bogu, a revolucionarni, da, i treći revolucionarni susret između Aleksandra Jovanovića i moje supruge, zapravo onaj koji me je uveo u pravoslavlje, jeste susret u vojsci sa mojim prijateljem, sveštenikom sada, Radivojem Nađelinom, koji mi je tada prvi put objasnio šta je pravoslavlje. Nisam pojma, nisam imao šta je to, tad u vojsci mi je, ja sam pisao jedan scenario, otišu kod njega i tražuju da mi objasni nešto šta se sad događa u crkvi, kad poštuju svima lika koji ulazi u crkvu i sad kako to treba da izgleda i on treba meni tu nešto da uradi, da mi nešto otpeva i tako dalje, da bi ja to čuo kako izgleda, da bi mogo da napišem. I naravno to je bio jedna od zaista, zaista, zaista onako trenutak koji je došao kao kruna, recimo, ako je profesor Aleksandar Jovanović doneo u moj život nečeg intelektualnog, nečeg smislenog i osmislio, dao mi ovaj razlog zašto treba da čitam knjige i zašto treba da se bavim uopšte intelektom, jeli, da to nešto vredi, umetnost, kultura i tako dalje. Smisao svega i dubinu svega, jeli, je posle možda 4-5 godina kad sam otišao u vojsku, to me dao Radivoj Nađelin.
namučio sam ga i on se namučio tu sa mnom, jeli, sa svim tim pitanjima koje nisu bilo baš uvijek najprijatnija, ali je on mi objasnio zapravo šta je smisao života, jeli, i zašto to zapravo je ono, nešto što je išlo za korak od intelekta ka jednoj duhovnosti, jeli, i onda taj najveći deo susreta jeste ta ljubav zapravo i zaista ima jedno trojstvo koje bi mogu da koje mi sad pada na pamet, jeste taj prvi, što bi rekao, starozavetni susret je sa Aleksandrom Jovanovićem, književnim kritičarom, profesorom, zaista divnim čovjekom. Drugi je ono novozavetni, jeli, koji je to vera, nada, ljubav, jeli, što bi se reklo, sa ovim mojim Radivojem Nađelinom, sveštenikom u Zrenjaninu. I treći je zapravo onaj koji je me odredio, to je sa Monjom i to je nekako taj treći, taj eshaton, kako bih rekao. Tu sam, ono, ako je ovo bio stari, novi zavet, onda je Monja sigurno neku u eshatonu, neku koji konečki te određuje negde gde si rekao ostaćemo za ovak zajedno i to, ovaj, nije pitanje dužnosti, jeli, kako bih rekao, bračne ili bilo šta, nego je to zaista iskrena ljubav zbog koje želiš zaista da odeš i želiš da ima saznanje da ovde ne prestaje zapravo to trajanje, jeli, tog susreta. A sad interesuje me, pre toga, ajde, duboko u Starom Zavetu, čovjek se rodi prvo i onda jest. Dobije neku odrednicu. Rođen sam u Aranđelovcu, ovo su mi roditelji, ovdje ću da idem u školu, ovo su moji drugari. Odakle upitanost? Ako možemo se vratimo još malo nazad. Gde ste, kako ste odrastali, šta se to odrastanje razlikovalo ili nije se razlikovalo i šta vas dovodi do vašeg profesora i upitanosti i šta uopšte vas dovodi do toga da uopšte u scenariju pomislite da imate nekog čovjeka koji ulazi u crkvu? E, pa znaš šta, pošto si ti iz Aranđelovca, ti onda kapiraš kako je to u malom gradu, mislim, ono, kao, ako nećeš da gluvariš i da sediš, ono, po kafićima i da, mislim, ja se sećam, mi smo, ono, umeli da sedimo u onoj pizzeriji tamo, koja je bila prva u gradu, jeli, satima i da razgovaramo da li je jači tigar ili dva pitbula. Ono kao, znaš, ono kao, tako da, znaš, nije teško biti zapitan, jeli, jer si ono kao, šta radiš cijelo dan, nego ideš nešto, imaš neku bleju, jeli. I onda svašta ti nešto pada na pamet i što je atraktivnija ta mudrost, jeli, da ti nešto pada na pamet i si onda kao, i tada onda, nemam pojma, znaš, sećam se da ne zaboravim profesorke Olivera Kovijanić, jeli, koja je tada prvi put me saslušala, recimo, mene prvi put saslušao neku u prvoj srednji. Šta ste imali da kažem? Pa ne, to je bilo ništa posebno, sećam se da je bilo, ona je predavala srpski i pitala me, ja kad sam počeo da pričam, pitala me, sećam se da je bilo pitanje šta ste čitali tokom raspusta, recimo. Ne, tako nešto je bilo. I ja sam čitao neku knjigu, sećam se, bilo je Deca Kozare ili nešto tako, sasvim slučajno, jeli, nije određivalo moj život, niti sam ja znao šta je to, jeli. Niti sam se bavio ja kao Kozara Stravinu, nego dopala mi ta knjiga i tako. Znaš kako, to je više bilo ono kao pogledaj slike, vidiš što su radili, ono, razmrcene glavi, tako da je to više bilo neka vrsta ono, ekspresionizma našeg, jeli, tog provincijalnog i tako dalje, sediš pa onda svašta priča, pa pogledaš, su interesuje ti Abrovi, znaš, ko je koga ubio, neko je dalje neku vodojažu bacio nekog, razumeš, ono, Fepovo, ono, znaš, ono, kao, znaš, koliko soma smo upecali na Garaškom jezeru, jeli, kao, morali smo sa traktorom da ga izvlačimo na sajlo, razumeš, tako da je, nažalost, moj taj odnos prema tome bio, znaš, prema, i prema toj deci Kozare bio takav.
kasnije kada sam se i sam bavio jeli, i zaveštavanje, tako da je susretao sam takav odnos kod drugih ljudi zapravo. Susretao sam taj crveni tepih, jeli, i susretao sam tu vrstu estradnog, jeli, koji sam ja imao tada prvih, prvih dana u Aranđelovcu. Kada me Olivera Kovijanić saslušala i posle toga razgovarala sa mnom, i onda su te profesorke srpskoj Branka, ne zaboravio sam prezime, isto je bilo neko ko je umeo da sasluša i nekako da me motiviš. Ja sam u Aranđelovcu onda pisao kratke priče za Ozon, za Darka Kocijana, jeli, tu dobio neke nagrade. I pošto je moglo samo 5 priča da se pošalje, jeli, ja sam dobio prvu tu nagradu i naravno niko mi nije verovao da idem, znaš, ono, dođeš kod razredne i kažeš idem u Beograd, dobio sam nagradu na onom velikom konkursu jugoslovenskom, jeli, i tako dalje, i izlazi knjiga, jeli. Naravno, mogu nešto gluplje da smisliš da pobegneš čas. Razumeš, niko nije verao dok nisi morao se donesem knjigu i zaista pokažem i tako dalje. I onda u drugoj, pošto su svi mislili da je to kao slučajno, znaš, nešto te ubolo te june, jeli, pa kao... I ti moji drugari koji su, s kojima sam sedao po tim kafićima i tako dalje, nisu oni bili nešto ono, čitalački raspoloženi, mislim, čitali smo glavnom gluposti. I onda sam ja se dosetio da u sledećem konkursu, pošto mi je bilo malo 5 priča, a razmišljao sam, nešto, ako više napišemo, da je veća šansa da dobijem nagradu. I onda sam ja uzeo sve pa njihovim imenima potpisao. I da bude onda više onako zanimljivije, jeli, da bude luđe, jeli, dobiju svi oni, izađe im ono kao priču i svi dobiju poziv od Radio Beograda 202 od glavnog urednika i Darka Kocijana i ne znam, tu je bio David Albahari, već ko je još bio u komisiji, dobio lično poziv da dođu. Sad zamisli nekog koga smo zvali Bimbe, recimo, Bimbo je, pa onda skraćeno Bimbe, razumeš, dobije poziv da dođe da primi nagradu za književnu kratku priču, pa ne znam, moj brat, jeli, koji je bio sportista, koji je imao pojma oko toga, jeli, isto i tako dalje. Tako sam, naš, nije išla ta zapitanost tako nekako normalno, naš, kao, pa šta je smisao života i tako dalje, nego išao to kroz neko dokoličarstvo i kroz neki taj provincionalni onako život koji sam ja mislio će ne znam koliko dugo da se otegne. Jednom trenutku, znaš, još kako, dođe taj trenutak u životu kad je malo to, ne mogu kažu dosadi, nije mi bilo dosadno to. Naprotiv, čak i kad sam otišao za Beograd, što sam se vraćao tu i voleo sam prosto taj ritam. A što vas je, izvinite, odvelo u Beograd? Pa ja mislim, ne mogu da se setim tačno, ali ja se sećam da smo napravili neku glupost u školi, ja mislim, da smo trebali da nas istiraju nešto iz škole, da smo nešto brljili po dnevniku, prepravljali ocene, i da je neko rekao, slušaj, ili se ispišite ili nam i da upisujete sledeću da vas ne bi istirali. To je bio neka kao nagodba, jel? Ja se ne mogu tačno da se setim šta se zapravo tu događa, znam da je bila neka glupost. I onda sam krenuo u Beograd i kako kreneš, ono, znaš, moja balkanska ulica je otprilike išla, znaš, ideš prvo balkanskom ulicu pa skreneš u Narodnog fronta, pa ideš srednja elektrotehnička, si neću tu, znaš, ono, kao, a onda prosto još gore ide matematička, kapiraš, ono, kao, uf, brate, ono, sve, razumeš, gde, ono. I sledeće pedagoške akademije tu ulazim, i tu sve devojke. Naravno, to je bilo ono kao harem, jeli, neko ko ono, je bio mašinac, jeli, u Aranđelovcu, gde imao dve drugarice s kojim je lomio ruku, jeli, ono, malo s brkovima i sve ostalo. Razumeš, znaš, ono, ulaziš sve učiteljice fine, to je za mene bio ono kao jedan epohalan doživlje, znaš. I ja sam rekao, ovde ću. I onda ja tu podnesem dokumente i sad ja tu saznam, ono, kao, znaš, da treba da se ima neki prijemni, jeli.
I sad, pošto je primljen bio toliko blesav, onako, trebao se nešto pevam, pa recitujem, pa nemam pojma, tako nešto. Za razliku od ove prethodne retrotehnička matematika to. Ja se sjećam da sam izrecitivo tad uvelu ružu od Branka, od ovog, od Bore Stankovića i da sam pevao Hajde Kato, Hajde Zlato. Onako, kafanski, malte ne. I to je nešto njih onako, nemam pojma, primilo se, jeli? Ali nisam imao dovoljno ono, bodova za da me prime na pedagošku akademiju, imao sam loše ocene, iskreno pričam, ali ta moja razredna koja je bila u komisiji da jeli na prijemnom, ona je silno želela da ja ipak dođem na pedagošku akademiju, koju tu tražim izuzetno visok broj bodova. Ja sam imao na tom prijemnom, ali jednostavno ovo ostalo je bilo jako loše. I pa šta je to što mislite, izvinite što prekidam, šta je zainteresovalo razrednu? Pa ja mislim da je zainteresuo što se muško prvo, razumeš? Sve su devojke bile se dobro kao daj malo nešto za pelce, razumeš? I ove dvojice što su bila pre mene i ona su bila nekako onako, znaš, oni svirali harmoniku, pa ne znam, znaš, tako, davali su nekako neki osjećaj pristojnosti, jeli, koja je već uobičajena. Ja sam malo došao cirkuski tu, razumeš, onako, Felinijevski. A drugo, možda je otkrila neku, videla u mene da nema, da nisam baš tako glup kao što te ocene govore, jeli. I on uradi jednu vrlo zanimljivu stvar, pošalju me u vaspitačku. Na dedinju, jel? Ja ovde tamo jedini sam muškarac. Dakle, nema niko, razumiješ ti? I sad zavim se taj šok koji dolaziš iz Aranđelovca, sediš sa svojim ono ortacima, svi ono mašinska, kapiraš sela, ona okolna, tu, ono, diluje se ko je šta, razumiješ? I ulaziš u ono vaspitačku na dedinju, gde ti ono, devoj kviču, gde si, vidi ga maca, razumem. Kao, ne znaš, znaš, potpuno se pogubiš. I ja, naravno, posle jednu nedelju dana, znaš, nemaš vece, mislim, kao, svi, znaš, sve ulaze u muški vece tamo i nemaju oni nikakav problem s tim i tako dalje. Mislim, jedini si muškarac, ono, kogod uđe u učionicu, znaš, prvo zapazite otkud ti, vidi ti njega, razumeš? I onda sam ja otišao kod Hajrije Nešović, to je bio moja razredna na učiteljskom, i rekao sam, ja više ne mogu tamo, ako me vi ne primite, ja s onim ženama više ne mogu. I ja ispričam sve ovako i onda odem, ona me odvede kod dekana Vilotijevića i ja isto to ispričam. Njima valjda to bude simpatično, nemam pojma, ja sam teo da se vrati za Aranđelovac, jeli? Da je me čekao šamot, palete, razumeš, kucanje, ono kao nekakve crna škola više. I tako da bude im to simpatično nešto i mene prime. Ne znam da li su se pokajali ili nisu, mislim, bio sam prilično nesretan, mislim, nisam bio najboljih. I onda je provalio to, tad se događa profesor Aleksandar Jovanović, on me otkriva tu i on uzima i kaže, znaš te, dođi ti kod mene i daj mi da uređujem časopis pedagoških akademija i zapravo prvo da pišem, pedagoških akademija, Oazu. Ali kako dolazimo do Oaze, to je možda zanimljivo. Imamo pismeni iz srpskog. I pošto sam ja pisao kratke priče, znaš, i to je bilo, ali to su bile kratke priče, da su uvijek, oni meni ono kao govorili, ma ti pišeš viceve, ono kao šta se ono kao kratka priča, razumeš. I to je samo Darko Kocijan, mislim, ti ljudi koji su zaista bavili kratkom pričom kod nas i jedan Mihajlo Pantić, ja mislim, već koji krug ljudi, književnika, znali šta zapravo radim. Bio je Predrag Marković,
koji je držao tada vreme knjige ili već kako se zvao, Stubovi kulture. I tada Aca dolazi, on me uzima i ja počinjem da pišem i na jednom pismenom zadatku on da, ne znam, temu, reči. I ja napišem, ja sam Glavonem i predam. I to je za mene bila kratka priča, to je bilo kao kratko. I onda on kaže, ne može ovako, Joviću, to ne ide. Znaš, on kao, ja rekao, pa to je rad umetnički, to je tante, mante, ja, znaš, već počnem tu da slažem neku priču. I onda mi on da, sledeći, kaže, ne, moraš, kao, ja sam napisao, nema više šta da pišem, ja sam to rekao, šta sam imao i tako dalje. I onda mi on da sledeću temu, a to je, dao, sećam se tačno te teme, zato što su mi odredili život, jeli? Tema je bilo dao bi sve poznato za kap nepoznato. I ja napišem tad, nikad ne bi dao sve poznato za kap nepoznato, jer onda nepoznato poznaje, postaje poznato koje treba da dam i meni nikad ništa ne ostaje. I opet predam ovo, daš, sa jednom, ima se da 16-17 godina. I onda on se preda jednostavno i dao mi je nešto da pišem. On se tačno ne sjeća, zna da sam napisao nešto, nekih 5 priča i da je on došao na čas i rekao, Joviću, ko ti je ovo napisao? Odakle si ovo prepisao? I to je bilo jedna velika pohvala za mene. Ja sam tad znao, tad sam već postao da verujem da nešto vredim, da to što radim ima nekog smisla. I ja sam njega ubedio prosto da, eto, nije baš da sam prepisao. I on mi je rekao, te da sećam ga se jako dobro, čak izraza lica, kad je rekao, ja ću to da nađem, samo da znaš, ono kao, nemoj da misliš da čije je, ono kao da ćeš me, ja sam delao tako prevarantski nekako i onda mi je dao da pišem, ja sam nastavio da pišem u Oazi, u tom časopisu. I pošto nije mi išla škola, iskreno da budem, ono, mislim, bar ta srednja nekako, nisam kačio baš najbolje. Mnogo su više volao da se boravim u redakciji i da jurim. Ja sam nekako u jednom trenutku, da bi se izvukao i da bi nekako prošao taj rad, da se ne bi vratio Aranđelovac, da se tu ne bi zakovao jednostavno. Meni je bilo pitanje opstanka, egzistencijalnog opstanka, da nekako se izbore za svoj prostor u Beogradu, iako su to bile 90. i sve ono ratovi i čuda. I taj trenutak, ja ne znam da ću ti pomeriti kadar sad, se ovim pomeriti, taj trenutak zapravo, kada ja vidim da to neće ići i meni, tada se pojavljuje nešto što je onako me, pojavljuje se film, jeli? I ja počinjem da se bavim filmom, tad mi Aca kaže, ma nisi ti za učitelja, ti si, znaš. Da već ste počeli da radite pa, kao? Pa ni, znaš, ne mogu kaži da sam počeo, ja sam tad već gledao, išao na fest i tako dalje, gledao film. A otkud film, odakle ljubav prema filmu? I šta ste vidjeli u filmu, a da nije moglo da se, da kažem, ostvari u pisanoj reči? Pa znaš šta, pazi, pisana reč, to ti je kao razlike između onog pustinjaka i opšte žiće, razumeš? Kad pišeš, ti si sam, nemaš nigde nikog, znaš, to retko koji čita, malo, neki imaš 3-4-5 posvećenika, znaš, možeš prste da prebrojiš ako pišeš nešto pametno, jer ne pišeš neke ono tandara broj stvari, ma i ako pišeš tandara broj stvari, ne možeš još ono da izvučeš na ne znam koji broj. Jeli, znaš, nekako si svoj, malo si osobenjak kad pišeš, znaš, nešto šapućeš neprekidno, nešto čitaš, ti si ono u svom nekom svetu i tako dalje. A film je opet na svoj način cirkus, znaš, ono, mnogo ljudi, mnogo stvari, mnogo trenutaka neizvesnosti, timska igra, svi imaju svoje, svi su autori, znaš, tako dalje, i onda između ta dva prostora su zaista bila velika, velika razlika, znaš. Ja sam filmom zapravo počeo da se bavim zato što, ne, prvo sam pisao, zato što
znaš, ono, nečim si, imao sam potrebe nečim da nešto budem koristan, kako bih rekao, znaš, da nekome trebaš nešto, da baš ne budeš najgori đak i najgori svuda i tako dalje. Znaš, ovi koji su bili malo onako bolji u društvu, oni su svirali ono, gitare, imali bendove, znaš, ono, pa ono, Crni Leptire, pa tako dalje, oni su se dopadali devojčicama i tako. I, znaš, imamo svirku tu i tu, pa u bodu neku tezgu, pa na svadbi, pa ispreći, pa nešto se zove, znaš, ti si uvijek bio neko ko se, ne znam, ono, malo popije, znaš, i onda se veseli, tako si, znaš, to nije bilo daleko od tog glumačkog i tog, kako bih rekao, filmskog sveta, to je oni koji se malo veseli, jel, malo popije i veseli se, jel. To je, otprilike, to je moj doživljaj glumca bio tada, jeli, i filma, jeste, to je, znaš, ovi neki sviraju, ovi to, ali ti privučeš, uzmeš pažnju, znaš, to ti je onaj koji razbio flašu u glavu, jel? Razumeš? Ono kao, to je neko ko je, onako, odjednom ceo film počne kod njega, znaš, niko ne gleda bubnjara ili ovog klavijaturistu koji, ono, ima kilo želatina na sebi u glavi. Razumeš? Ono koji nešto namiguje na svastiku i kapiraš? Ovaj, ili one koje kite, znaš, stavljaju rozmori, znaš, to je... Ne, on je bio lud za sebe, znaš, on nešto, ono, potpuno, ne znam, se tu ima nekako koje voli, baš takvog ludaka, znaš, ono, kakav je, znaš, ili mu drnda nešto. Ej, znaš, meni je taj svet tog, to privlačenje pažnje uvijek bilo, i sad privlači pažnje, prosto nekako to je deo mog i krsta i neke dobre stvari, šta ja znam. Ovaj... Čime ste rešili prvo da privučete pažnju? Pa otišao sam sa Kusturicom, da. Kusturica je tad imao underground i on je bio, to je bio Johnny Tepp, onda je tu bila Faye Dunaway i tako dalje. Oni su svi dolazili na fest u Beograd i oni su, Johnny Depp je svirao u SKC-u. I ja sam pre toga imao intervju sa Džonijem Štulićem i taj slika sa Džonijem Štulićem se ne pre koliko godina kad je izašao njegova sabrana dela pojavila na njegovom CD-u sa još dva aranžovčina moja prijatelja, jeli, ja sam radio taj intervju sa Džonijem Štulićem i na velikom billboardu, to se vidi, stoji tamo natpis ne pokaži da si ofitiljio. I to mi je bilo onako kao ostalo zapamćeno. Johnny je tad dao ekskluzivni intervju, prosto sa mnom razgovarao, što mi je bilo jako onako, bio sam jako ponosan na to. Posle toga je došao, ne znam, Đorđe Balašić, sećam se da je isto dao jedan ekskluzivni intervju. Išlo me, ne znam, ono kao, jednostavno, ljudi su, ja im dođem ono kao, Džone Štulića sam zatekao na probi, jeli, u Domu omladine, gde niko nije ulazio, jeli, ja sam nekako ušao. Đorđe Balaševića sam zatekao u Interkontinentalu u onom foajeu, na mesto gde je ubijen Arkan, sad mala digresija, ali kao tu je negde, znaš, bio je tu, znaš, ja sam prišao Đoleu, dođe, popričam i tako i dalje, i onda se taj intervju vrteo od B92, ne znam, studenta i tako dalje. Ali ono što kažu, lansiralo, jeli, je trenutak kada se probijem u Hajatu do Johnny Deppa, jeli. Ovo je bio mega zvezda tad, razumeš, i tad je Hajat bio tvrđava bukvalno. 90. Kusta, ono, Sarajevo, tante, vante, sa Sidranom vodi neki unutrašnji rat, ne znam, pobio se s Pajkićem, ovo, ono, razumeš? I tad je bilo jako veliko obezbeđenje, niko nije mogao da uđe, čak ne sa propusnicama. I svi znam da su imali ono dress code, ono, odelo i tako, znaš. I ja sam bio, došli studenjaka, mislim, šta ti kažeš, na šta sam ličio, ja. Studenjaka 90-ih, ne ovaj sad što ja sređem. I da li su oni, mene su pustili bez ikakve provere.
onda sam ukapirao da je Johnny Depp izgleda isto kao ja, evo, znaš, ono, nekoj majici, nekoj onako košulji. I sad on je sedeo u fojeu, ja sam mu prišao tu i tu je bio ovaj Emir, s kojim sam ja znao odranije od nekih razgovora i tako dalje. Pozdravio sam se sa njim, pozdravio sam se sa Johnny Deppom, najnormalnije kao da sam deo ekipe, prosto tako je išlo. Ja ne mogu da objasnim zašto, jednostavno ljudi su odreagovali tako. I pošto ja ne znam engleski, ja sam disleksičan za jezike i ne znam, ono kao, nijedan jezik. I trebao sam ovaj, da pričam nešto sa Johnny Deppom, ali šta da pričam kao nekle. I ovaj, onda sam ja, da bude stvar još dodatno luđa, zamolio Kusturicu da bude prevodilac između nas. Čak i da nas slika. I sad zavisiš što Kusto, ajde, ako možeš da čorakneš, razumeš? I ovaj, nekako sve to pristali su. Ovaj, e sad nije tad bilo onih fotoaparata, jeli, ko sad odmah ide slika, nego ja moram da razvijem to, pa da vidim da li je to bilo dobro i tako dalje. Što bi obuđao neki aparat, to je bilo veliko pitanje kako je ispalo. Ovaj, i pošto nije, ovaj, pošto kad sam došao u redakciju i rekao, napravio sam intervju sa Kusturicom i Johnny Deppom, niko mi nije verao. I svi su bili ono kao, ma daj, kao, znaš, ajde, pusti to priču, razumiješ. Znaš, nisam imao ni sliku, ništa. Ja sam morao da se vratim u Hajat, da ih zamolim da mi autorizuju ovaj intervju, pa, a pošto im bio na disku, ne na disku, nego na kaseti, ovaj, ja sam morao da uzmem papir pa da mi oni napišu. I oni su zaista napisali, evo imam tu uramljeno čak to. I, ovaj, i oni su mi to napisali i ja sam tu, onda je to objavljeno. I sad zamisli, objavljaju se na naslovnoj strani i ja sam lista pedagoških akademija. Objavljaju se ekskluzivni intervju sa Johnny Deppom i Emirom Kusturicom. Mislim da je Kusturica bio malo značajnije zato što je engleski bio loš i tako dalje. Ja morao sam i sliku da objavim i sve ostalo, jeli? Ovaj, i sad, pošto su mi kao, ajde, znaš, ti sad prolaziš, znaš, ne moraš da ideš na predavanje, recimo, ono, kolokvijume, sve to, znaš, sad si kao neka zvezda tamo i onda ja se tu da bi izbjegu, ja, znaš, morao sam da ono, posljednji moj intervju je bio sa mom kaporom, jeli? I ovaj, i onda je, onda se dao naslov, jeli, ono, Dolly Bell nije bila kurva. I sad to, kako to da stavimo sad na list pedagoških akademija, znaš. A ja sam bio malo, znaš, ono, svojeglav, jeli, onako, znaš, sad, ako si, znaš, napravio to, sad neću da me cenzuriše niko, razumeš, teraš malo ti svoje i onako. Daješ mi i zahvaljujući profesoru Jovanoviću koji mi je dao tu vrstu slobode, to je zaista objavljeno tako, objavljeno u originalu, i ja sam, nije to prelomilo, mislim, da se razumemo, mislim, to je bila onako jedna egzotična sličica koju je lepo ovako i za ispričati, ali nisam se zbog toga počeo da bavim filmom, to sigurno. Ove, više se volao, znaš, to ti je onaj koji se napio na svadbi pa nešto pravi, džumbus, jel? Ja sam više, znaš, meni to više bilo da privučem pažnju i da budem taj koji na svadbi privuče pažnju, nego ovaj, što me zaista interesuje što, šta će Kusturica ili Johnny Depp da kaže, mislim, misli svuda da ih nađeš i tako dalje. Znaš, ono kao, više mi je bilo, znaš, ta vrsta, ono. I onda sam shvatio da počeo da razmišljam o filmu upravo tako, znaš, ono kao, pa to, znaš, ti si zapravo, ono kao, to je najbliže onome što ja jesam. Znaš, a to je čovjek koji voli da pravi cirkus. Yeah. Još ako je taj cirkus pametan, to je dodatno, ono kao, dodatno uživanje. I ovaj, književnost, i tada i profesor mi govorio, tada Jovanović, nisi ti za književnost, to je ozbiljna stvar, što je ozbiljna umetnost, znaš, ono kao, to treba da se baviš, to treba puno čitaš i tako dalje. Ti si za ovo, znaš, svaštar si, znaš, ono, samo ovo, čitaš ko je šta, pričaš, razumeš i tako dalje.
Znaš, to ti da se ti s tim glumcima koje su, znaš, ono kao da željni pažnje, željni ljubavi, željni svega, razumiješ, da s njima se jurcaš, da te slikaju i tako dalje. Znaš, nekakvi ženost je jedna onako ozbiljna stvar, znaš. I zaista je bio tad u pravu. Tad sam pokušao da upišem dramaturgiju jedno 3-4 puta, pa nisam uspeo. Ako sam bio nešto u zadnjem, posljednjem krugu i nikako nisam dospevao, jeli, u to da uđem među taj krug izabranih. Bilo mi jako teško to što nisam uspevao. Iako sam pisao tad i za Vreme i sad šta ja znam, sve filmske kritike. Kasnije sam se, i uvijek sam se pitao zašto Bog mi nije dao to tad, nego sad. Znaš, otkrio sam, sad znam zašto. Tad nisam i tad sam ono probao, kad sam već tu dosta onako, pa da kažem, pukao, onda šta ćeš, sirotinska umetnost je pisanje, jel? I, znaš, ne treba ti ništa, treba ti papir i olovka, znaš, za slikanje ti treba kupiš boje, platno, znaš, za muziku ti treba bar, znam, si klavir sviraš za muziku, da kupiš klavir. Razumeš, tako da ovo je, za sve ti treba po nešto, znaš. Ovo je baš sirotinska umetnost, u tom smislu sedneš, pišeš i ono šta, kako doživljavaš, tu tuguješ, plačeš, romantičan si, ovakav si, onakav si, jel? I tako da, i onda sam ja se vratio sa tog glamura, jeli, filmskog i cirkusa na to, tu tihu patnju, jeli, i počeo da pišem. I onda upoznam Monju, naravno, koja je tad već uveliko bila ono, književnost šibala u naš. Nemoj ti da pokvariš to dete, razumeš. Što smo bili jako mladi, Monja je imala tad 17 godina, ja sam imala 20 i nešto. I kad smo mi pokrenuli onako da živimo zajedno i da budemo zajedno, znaš, ti su mi ono kao upozorali, ne, pokvariš ono, bre, talenat za književnost, znaš, ti sad sa tvojim kratkim pričama i tim glupostima ti ćeš se to, znaš, ono kao, ne, ona izučava književnost i tako dalje. Ja sam uvijek bio nekako defanzivan u tome, kao, pa neću, razumeš, ne, znaš, kako. I uspeo sam malo da je pokvarim, jeli, pošto je napisala scenarije sad i tako dalje. Ali nekako branit će se stalno toga, znaš, nemoj se ti sa tim tvojim, znaš, ono, kao idejama o književnosti, znaš, ono, da budeš, da se to preneseš na nju, ona je mlada, ovako, onako. Oni su svi bili po tim nekim čudnim ubeđenjima da ću ja, zapravo nije čudno, znaš, ja sam zaista važio, ja mislim da još uvek važim neko ko kvari ljude. Znaš, uvede ih u neki svoj svet, zarazi ih nečim, jeli? I oni poveruju sve to i, znaš, sutra ujutru se probude i ono, osjećaju se prevarenim, jeli, malo. Znaš, i ja sam oni stalno pričao, nemoj, znaš, ne daj se, znaš, ono kao, ja ću s ovim, znaš, svašta nešto, znaš, kad se sutra probudeš, možda ja neću biti to, možda ti nećeš biti to i tako da, ne, ona je bila uverena da sam ja darovi, talentovan, pametan, sve je to, znaš, kao, preko dobro, ti sad zaljubljen, pa to sve vidiš, znaš, kao, nije što tako, znaš, kao, ja, znaš, proći će. Ja, ovo je svašta budem, razumeš, kao, znaš, pokušao sam da budem iskren sa njom, kažem, da, znaš, umem ja i da se foliram, i da manipulišem i sve ostalo, kao, znaš, nije zezanje, ipak smo mi dugo zajedno, ja nekog volim, znaš. I onda smo se venčali. vrlo brzo i tako, to je bila jedna posebna priča, ali pisanje je išlo tako što sam zapravo ja tad se uozbiljio i hteo da osvojim svoju ženu tadašnju i hteo da je fasciniram nekom i da potvrdim to što je ona verovala u mene, sebi da potvrdim, ne njoj. Ja njoj i dan danas pitam, ja stvarno ne znam šta ste videla u meni, verovato ona to mnogo bolje zna da izrazi nego ja. I sad ja, kako bih rekao, da ne budeš ono glupo društvu, onda se ja pokušao da budem, ja, znaš, da se trudim da pišem nešto pametno i tako dalje, i da
bude to i tako napišem dva romana, ne znam, zbirke priča, to posle se objavi, nešto se i prevede, budem u udruženju književnika i tako dalje, ali to je sve da bi osvojio svoju ženu, razumiješ? Nije to bilo, nisam imao ja ideju, mislim, nikada mi se taj književni svet nije primio kod mene, znaš, uvijek su mi delovali malo gubitnički, onako. Uvijek malo, kako bi ti rekao, malo, sad kad kažem zarazano, to bi izgledalo ružno, nego onako, znaš, znaš, kao izgubljeni boemi, znaš, oni se sad nešto alkoholišu, pa ono kao idu, pa recituju, pa ono što, uvijek izgleda bez veze malo, znaš. Znaš, ti sad imaš ono glumci koji, ono, piju zeleni čaj, idu na trčanje, znaš, ono kao, niko neće kafu, imaju svi na vreme, znaš, ono, pulsmetre i tako dalje, znaš. Jer sad ti dođeš ono u književni taj prostor, je oni još uvek ono kao su doba Radoje Domanovića, je, znaš, ono već neki, samo što Leptir maše, znaš, gde sad ideš u Skadarlju, najskuplje mesto, je li u Beogradu, je, znaš, kao si lud. Tako da, znaš, nisam se sa njima uspeo da nađem, jer nisam sreo taj pobednički duh kod njih. Znaš, u filmu sam sreo taj borbeni, pobednički duh, ono kao želju za borbom, čak i više nego što treba. Ovaj, i tražilo se od mene to, znaš, velike su tu pare, znaš, ono kao film, jedan košta milion evra, znaš, nešto manje, znaš. Šta ovdje dobijaviš knjigu od 5000 primjera, kada ti treba 1500, razumeš, ono dve. I ti 500 primjeraka, znaš, i ti 500 primjeraka, ne, znaš, da deliš ono cijeloj familiji svima, razumeš, i da ono kao spustiš na 100 dinara komad, pa ne možeš da prodaš, razumeš, a ovdje ti je 500 ljudi da te gleda od prilike jedno premijerno prikazivanje, znaš. Slično je bilo i sa pozorištem, znaš, pošto se si tu okušao, znaš, kao i sa književnosti, znaš, ono, si gomila ljudi koji, znaš, ono, imaju tu, ali stvarno bez želje za podcjenjivanje, nisam, bilo mi je preusko. Znaš, bilo mi je preusko da imam to gostovanje u Jagodini, razumiješ, ja sam i zaranđelac, ono, kao provincijalac sam. Znam šta je Jagodina, šta je Svilajnac, šta je Lesko, kapiraš, ono, kao, znam da tu ljudi baš ne vape za pozorište. Znaš, ono, kao, radio sam u Lazarecu, mislim, znam, ono, šta je Kolubara, šta su, ono, Crljenci, Rudovci, Vreoci, odatle su mi ujaci, znaš. Kapirao sam, bre, ljudi, znaš, ono, lepo je otići, ono, kao, u Zeoke, deci, da prikažeš, znaš, da odigraš neku predstavu i tako dalje, ali, znaš, baš nismo, baš je da odbacujemo do nekih, onako, stvari do koje sam ja želao da dobacim, a film je, znaš, ti već sad, recimo, razmišljamo o, znaš, ono, kao, o negde da izađeš van kruga svoje zemlje, znaš, ono, ti kad sa pozorištem dobaciš u Zagrebe, znaš, ti si već, ono, uradio daš kao gostovanje u Zagrebu, ili Zagreb gostuje u Beogradu, znaš, ono, to je, znaš, to već dolazi, to se već puni, znaš. I drugo, znaš, ta bulevarska, znaš, atmosfera koja se pretvorila u pozorištu, gde, znaš, ono, imaš ove sa filma, koji igraju u pozorištu, pa ovi dođu da ih vide uživo, razumeš? Znaš, a ovi u pozorištu uvijek maštaju da igraju u filmu, ne? Što ono kao, šta sad, ono kao, igraš u pozorištu, tamo, znaš, ono kao, imaš 6000 ljudi, kao, mega uspeh, a ti toliko napuniš, mislim, imaš za 5 prikazivanja potpuno art house filma. Razumeš? I pošto je potreba za gledanje, pažnjom i tako dalje kod svih nas koji jeli, radimo u tom cirkusu, jeli, ovaj, idemo, reditelj dođe ko ukrotitelj, jeli, ono, ili već klovan, već kada se odabere, ovaj, onda je ceo taj svet zapravo i književnosti i pozorišta, filma, bilo sasvim jasno gde si. Znaš, sasvim jasno da od svih tih svega toga što si se bavio, a na kraju krajeva to se i događalo tako što ti se nešto otvara ili nešto ne otvara. Znaš, ja sam pisao kao, ono, ko blesav. Znaš, ono, mogao sam po 30-50 strana da bacim, da ponovo krenem. Zaista sam voleo da uradim nešto u pozorištu, hteo i tako dalje. Na Voršovu način to nije ono kao uspevalo, najgluplje načine nije uspevalo. Mislim, nije dobacivalo tamo dokle sam želeo.
A u filmu je bilo potpuno drugačije. Ono, kao, kako sam nešto snimio, tako je to dobijalo nagradu i tako je to išlo. Tako da film se dogodio na taj način, a ovo je nekako otpalo na ovaj način i pokvario sam moju. Među vremenu ona je počela piše scenarije, ona su svoje književne radove za koje mnogi se teraju da napiše neku knjigu i zajedno sa mnom, kako bi se oslobodio te krivice, iako je ona doktorirala na nekim užasno pametnim stvarima koje ja jedno znam da pročitam, ali su zaista pametni. Ono ima jako puno tog dara i vrlo, ja mislim da se ne, znaš, ne znam da li bi se bavio uopšte filmu da ona ne piše scenarije za. A kako ste se usaglasili oko prvog scenarija i kako, aj sad pomenuli ste tog prijatelja iz vojske, ali kako teče to pisanje scenarija i ulazak u veru? Pa sad, pisanje scenarije i ulazak u veru, ja mislim da nije bio sinhrono. Mislim da je ulazak u veru bio pre sa pisanjem knjige, ja. Sa literaturom, sa književnošću. Teško može, iskreno da bude. Ono, bavio sam se sad i filmom, a bavio sam se pravoslavnim filmom i bavim se i shvatio koliko je to zapravo teško da se kroz film prodre u te tajne meandre, jeli, vere i duhovnosti i tako dalje, koliko zapravo postoji skliznuće tu i tako dalje, koliko to mami čoveka, ta vrsta popularnosti, želje, koliko te puni suetom, koliko razne stvari, tu postoje neka izdajstva, kako bih rekao, samih sebe, neautentičnosti, jeli? Onda je jako teško da čini mi se, jako teško da kroz film dođeš do vera. A kroz koju ste književnost došli? Pa ja sam tada pisao jedan, zapravo već sam tad bio onako u veri, ali sam imao potrebu da ispričam taj. I onda sam napisao prvo jedan roman koji se zove Zatvorenik. Ne, prvo je bilo zbirka pripovedaka, priča Neprestano mislim na Edvarda. I to se dogodilo nešto vrlo zanimljivo, pošto je to roman sa okvirnom pričom, sad da ne gnjavim, ali čitav niz nekih priča koji demo priča čoveku koji ide na putu pokajanja. I sad, u jednom trenutku ja odlazim kod nekog monaha na Ibarskoj magistrali, ne znam gde je ono to. Tu su ovi Akakjevci, već koje, jeli, od tih, te ekipe. Jeli, kao i mene vode da mi pokažu šta je zapravo prava vera. I sad mi su ove liturgije normalne naše, gde su tu ovi naši smućni malo popovi, jeli, kao, ajde, idemo da vidiš tu šta to, tvrdoću tu, znaš, snagu, vere, jeli, i tako dalje. Mislim, sedam i tu je, posle sam ukapirao da su se tu i ovi zemonci krili, šipteri kum, jeli, da su to tu, ono, nahvatali u tom nekom, oko Ibarske magistrale. I mi zaista tu nađemo neko blatište, sećam se, i neka vikindica i tu služi ja monah liturgiju, jeli, službu. I sad mi ulazim, ja znaš kako već to ide, oni nešto pevaju, neke crkvene pesme i tako dalje. Izgleda, znaš, ali tu se ti malo deluje kao ono baptistički hor, znaš, ono, malo da ulaziš u neki tri pentakostalaca koji se svi isceljuju, znaš, ono, padaju trans. I meni je to bilo zanimljivo, znaš, pošto sam ja volao taj cirkus, jeli, i uvek mi je to bilo nekako, vidi ovo je. Znaš, vidi ovi su ko, što kažu ljudi, ko noga. I onda sam ja, ono, kao, brzo se primio na to. Mislim, ne unutrašnji, nego mi je ceo taj, kako je scenografija, kostimi, znaš, ono, statisti, glavni uloga, sve mi je bilo, ono, kao, super namešteno, jeli? Sjećam se da mi jedan prišao i ne znam, kao nešto kao kako vidiš, znaš, i sad ono kao, ti imaš problem s videom, znaš, kao, ja odlično video, znaš, ono kao,
vidim da je promašio, ali kao i sad ja kao, ma ne bre, imam odlično, imam malo problem sa stomaku, ja te boli nešto levo, pa ti nešto pipa, pa kao sad si isciljen, razumeš i to. Meni je to bilo fantastično, razumeš, kao, znaš, ono, tripozno, znaš, ono, kao, zažmuri, ja zažmurim, on kao nešto gleda, priča, ovaj, nešto čita neko moje, a onda svi zajedno pevaju, znaš, i tako dalje. Ja ukapiram nešto, tu bilo rakije neke, nešto da su pijani, nešto je bilo tako, u svakom slučaju, ajde, dođu redi na mene da ja nešto tu probesim, da nešto kažem, onako kako, jeli, kako nešto duhovno je. Ja se naravno pohvalim, izlazi mi knjiga i tako dalje. Ne govorim, naravno, naslov to Eduarda, to bi bilo već. I tako dalje, nego kažem, izlazi jedna duhovna knjiga i tako, i sad svi oni hoće pročitaju, jel? Ne, ja moram prvo čitati taj duhovnik, jel? Monah taj, jel? Pa onda, ako on to blagoslovi, da je to, jel? Prigodna literatura, onda i ostavim. Ja sad ja vadim knjigu, ovako dajem i odlazim. Sutra ujutru, jednom pola šest ujutru, zvoni telefon, pomaže Bog, brate, pomaže Bog, brate, ovdje taj je taj, ja sam čitao, sablažnjen sam, molim te, ovo sve, i on počne da me tu pakuje, da sam ja pod vlašću demona, pa ovo, pa ono. Što ti kao ti nekako probudio šest ujutru, zove ti, znaš, kao ođer da si gotov, razumeš, da si ti ono, znaš, ono kao, da sad ide da peju, znaš, ono, kad i posle mene i tako dalje, i traži od mene da zapalim ja sad cijel taj tiraž. I sad, pošto su me vodili ljudi koji su mi bliski kumovi bili, znaš, sad i oni ušli u taj trip, pali, ovo, tako da. Ne znam što ti knjige. Ja, znaš, ja se prepojem. Znaš, baš, nije ti se jedno, znaš, ono kao, znaš, malo je spuki, ono kao. I ja kažem, oko, budim ja nju, znaš da mi rekao i da sam ja po demonima, da me vata to. I on joj kaže, ba, ne lupaj, daješ po gluposti, šta ti je, znaš, ko te zvao, taj, ne mogu, ja se smirim, evo. I ono, uzmi, zovne našeg taj duhovnika, pokojnog vladiku Milutina, tad je bio arhimandrit u... Jeste, ovaj, Valjevski zapravo, pošto je šabački laret je, on se upokoji prvi od korone, jeli? I ovaj, on nas je i krstinu decu i venčo i on je pokojni otac Arsenije iz Kaona, u Kaoni smo mi sve tu duhovnost nekako posisali i zove Monja, pošto ja ne smem da zovem uopšte ovog Milutina, jeli? I zove Monja Milutina i kažem, oče, tako i tako je stari, Ivan bio tu i tu, jer daj mi ga na telefon. Pomaže Bog, oče, ko je tebi dao blagoslov da ideš ti tamo? Šta su oni tebi rekli? Ja kažem, pa rekli mi da je čito to i to, da se ja pominjem u toj knjizi demona kao iskušenja. Kažem, pa u Evanđelju se pominja demoni. U čemu je problem? Nemaš blagoslov da ideš njima da se družiš, i ajde ne budale i drži tako dalje. Ja si, stvarno ti bude lakše to da ono, kao da ti skide neku mrenu, ono kao šta ti sad tražiš tamo, šta se glupiraš, razumiješ, ono kao. Posle ono idem kod njih tamo, pa ono što, nisam bio za baštu, nego sam za ono dan i noć, ono ljubičice se stavlja tamo po groblju, znaš, tako. I onda... Znaš, taj trenutak kada zapravo osvestiš zapravo šta si. Znaš, ko si, odakle dolaziš, šta je film, šta je život, šta je umetnost, šta je stvaranje. Znaš, počinje tada ti se malo razbistrava u glavi to, znaš, da ne praviš cirkus od svog života, da to što pišeš shvatiš ozbiljnije, znaš, da to nije baš ono da ideš po, ne znam, ono, lipovačkim selima, jeli, i nosiš, ono, knjige i da nešto deliš, znaš, kao, sam ko kula stražara ispadneš. I, ovaj, tako da, znaš, razjasniti si, počeo sam tada ozbiljnije da razmišljam o svemu tome, onda su me išle dva romana, napisao i tako dalje, i to je već, znaš, dok pišeš, misao mi se slagala jasnije, bio sam više u sebi, više u tome, više sam tražio za... Znaš, postavljao sebi pitanje, uozbiljio sam se jednom rečju.
shvatio sam mnogo ozbiljnije pravoslavlje i sve to nego što sam inače, onako, bilo mi je sve, sve mi bilo radosno. Kao ne, znaš, kad uđeš u crkvu, ponos sve šareno, jeli? E, takav je moj svet ulaska u... Nekad me bude žao sve što nije još uvijek takav, ovako, ali se trudim, znaš, da ga napravim, da kad mislim o pravoslavlju i mi razmišljamo o tome da bude kao taj prvi ulazak kad je sve šareno, kad je sve kao slikovnica i kada mi je sve bilo zanimljivo, ono, i to kao, znaš, imaš i jednog blesavog ovako, i jednog ćopavog ovako, i jednog koji viče, i jednog koji zna da peva, i jedan koji ne. Znaš, ta raznoliko svega, znaš, ono kao koji uporno nekim učenim pokušava da nas znaš, nešto da nam kaže, pa nemojte tako, pa nemojte valja se, pa znaš, to niko ništa, znaš, ono, jedva neko posluša i to što posluša pogrešno. Znaš, ono što dođe vladika, pa se svi polome oko njega, onda se, znaš, to što se polome, znaš, ono, vidiš da je, znaš, dve trećine toga bilo nešto onako, osjetiš da smo narodna crkva, razumiješ, to je ono kao, i da toga ima život i da smo jako autentični, jeli? Čak i kad nismo autentični, ta naša neautentičnost je autentična, znaš, ono kao. I mislim da će nas to jedino održati i razlika zapravo svih drugih crkva koje sam video pravoslavnih, jeste baš u tom apsolutnom ludilu pravoslavnom, znaš, u toj crkvi, znaš, od politike do, ne znam, para preko ono, izuzetnih monaha koji su podvižnici, dakle, mi zapravo, znaš, i nemamo teologije, znaš, ono da kažeš, kao što Grci imaju teologije ili imaš ono bogotražiteljski pokret u Rusiji, mi sve od toga nemamo, znaš, mi imamo ono, vladiku Nikolaja, Avu Justina i to je to, znaš, tu se negde zadržava, znaš, ono nešto, i imamo agape, jeli, to je, znaš, ono, kao teološki diskurs je. Tako da smo mi na tom nekom nivou i teško može da nas neko, znaš, kao ti sad da budeš ono kao papi lojalan ili ekumenizam, gde ćeš, mi ne možemo popu da budemo lojalni, ono kao, znaš, nas ono pet vladika se menjaju u miru tu, ne možeš da doteraju red kako valja, razumeš? Znaš, se dogovorimo da li navlačiš zavesu ili ne navlačiš zavesu, ono kao se pobijemo oko najglupijih stvari, razumeš, ono kao sad će ti dođe da ti katolici koji su vojska, ono, još Vatikan koji je država, razumeš, ono, ti odiš u Studenicu, vidiš obijeno sve, ono, iščukano što se kaže, one ikone, jeli, pa idi u Vatikan, vidi da li je tamo čukano ište, razumeš, da li je dirano, sim. To naše ludilo nas inače vodi i ja, znaš, ono što te ne ubija, jeli, nekako te osnažuje, sad to nas istovremeno i ubija i osnažuje, tako da ja nemam nikakav ono, zemlju da ćemo nas neko porobiti, mi samo može sebe nešto da izmanipulišem, izglupiramo, ali to da će neko sa strane doći, neki zapad i ovo, ma ja, to nema šansa, poznajući zapad i poznajući te ljudi, poznajući naše ljude, to kad neće čitre, možemo raditi šta god hoćeš, ako i on zatregirio da, pa šta je Sveti Sava na kraju uradio? Morao da opravoslavi i Badnjak i sve ostalo, jer nisi teo da pustiš i da uvede slave, nisi teo da pusti bogove, bre, kad Sveti Sava nije mogo, šta mi da očekujemo, kao, takav smo narod i... Ima lepote i u tom. Ja. Po Bogu, hvala. Da, doš. A sad, kako ste, ajde, sad volio bi, pošto bi gledao i mlađe ljudi koji imaju i dileme i trileme i milion nekih čuda, evo, šta je sad, evo, pričate da ste se rano upoznali sa suprugom i kako ste se usaglasili oko toga, kako ste usaglasili prvi scenariju i kako kreće snimanje Zaveštanja? Pa nešto nije Zaveštanje bilo prvo, to je ono, znaš, Zaveštanje poslednje. Zaveštanje, recimo, ako je isciljenje bilo diplomsko, to je bio doktorat, a ovo sad je postdoktorat, recimo. Nešto, to da ti kažem ovako, nemam pojma, znaš, to je jedna stvar zaista mistična, znaš, to kako nekog, pre svega, da se usaglasiš ono, sa ženom ili sa ljudima koje voliš. Ono. Prvo moraš da ih voliš, to je. A voleti znači trpeti. Nema druge, ono, kao, znači žrtvovati se.
nema druge definicije ljubavi nego žrtve. Prosto to je tako. Znaš, ta pogrešna dimenzija biti srećan, jer prosto ja nisam doživao ono život kao nešto da ja moram budem srećan. Ili ako staneš pred sobom da pitaš zašto si došao na ovaj svet, pa nešto baš nisam došao da budem. Ne osjećam da to traje. Što možda u nekom trenutku budeš srećan kad pobedi Đoković ili tako nešto, ali nije to, kako bih rekao, nije to suština. Jer, iako za tom srećom neprekidno juriš, odmah ukapiraš, neće se stići to. Znaš, neće to, negde nešto mašiš. Tako da ti mladi ljudi, znaš, onako, ne tripuju se u tom smislu oko te sreće, razumeš, i tog nekog, znaš, hedonizma i tako dalje. Da će to uspeti, znaš, odmah, to je u startu izgubljena bitka. Tu smo da se borimo jedino i da ispunimo neki zadatak. Naš cilj jeste da otkrijemo ko je naš zadatak, zašto smo došli, zašto smo napravljeni. Znaš, i tad dolazi nešto što je, nije sreće, nego radost. Znaš, i ti u toj radosti zapravo počinješ da živiš. A radost i tuga i jedno te isto, to je isti novčić. Znaš, istog trenutka kad se raduješ, ti si i u neku ruku i tužan. I obrnuto, onog trenutka kad si tužan, ti osjećaš jednu vrstu neke čudne mistične radosti. I to naučiti, znaš, u ranom dobu, to znači rešiti veliko pitanje svog života. Jeli? I ljubavi, i trpljenja, i stradanja, i gunđanja, i nesreće, i politike, i nemam pojma, i to otići ili ostati, i tako dalje. Svuda ćeš biti isto, radostan i tužan. Svuda će taj deo tvog srca biti isti, jeli? Imati iste dva lica, jeli? Tako da, kad osjetiš to, tu radosnu tugu, što kažeš, to prosto postoji Bogorodica, ikona radosne tuge, je nešto što ja mislim da je najvažnije da se shvati u životu. Da se prihvati u životu, da se prihvati u tom mladom periodu kad si klinac i kad veruješ da možeš nešto i kad imaš snage i energije, a to je da budeš, da naučiš tu umetnost radosne tuge, jeli. Kako god da ti se događa, što god da ti se događa, da imaš to u sebi i onda iz toga proizilazi zaista pitanje što ti sad niko ti ne postavlja to pitanje. Znaš, svuda je kao zabava. Samo je bitno da se smije komedija, ma to puni bioskop. Ama da se smiješ i onda i stan, znaš, ono, čovjek ne sveti da kad počinje se kihoće, jeli, i da ono se smeje, da je tad najmanje lepio. Znači, ne kažem da nasmijan čovjek nije lep, nego taj čovjek koji se kihoće, znaš, koji se kliberi, kako bih rekao, a mi imamo tu potrebu za kliberenje. Znaš, potrebu da budemo duhoviti. Znaš, i u najozbiljnijim stvarima u kome ti treba fokus neki, kome treba nešto da usiseš u sebe, jeli, da nešto potone u tebe i da te rastuži, kako bi moglo da te učini radosti smisleni, jeli, ti misliš da baš ta treba da se kliberiš. I da ćeš svoju depresiju izlečiti tako što te neko smeje, golica, šta? Mislim, ajde, molim te. Znaš, i onda je taj trenutak koju niko od njih ne shvata. Njima je važno, znaš, kao što i meni tad bilo verovatno važno, i taj prelom koji se kod mene događa, jeste trenutak kad se shvataju da neke stvari moraju da budu ozbiljne. Ali ne u smislu ozbiljnosti kao sad sam ja, ne znam, ono, na Olimpu, pa sad, nego prosto važno je. Važno je zato što bez toga si ništa je. Praznina je, znaš, ono kao, možeš da se ubije, možeš da se rokne, znaš, kako god. Nemate. I sad, pošto to niko ne sme da dođe u toj prostor, znaš, nije tabu više seks. Živaš ga gde hoćeš. Sad je tabu smrt. Znaš, to postavi ti egzistencijalno pitanje na bilo kom nivou, na bilo kom
kanalu, serije, znaš, postojiš to egzistencijalno pitanje, pitanje šta mi radimo ovdje, u ovom životu, čemu sve ovo, zašto plaćam struju, zašto ovaj, trpim ovog na televiziji, zašto ono, idem u školu, kad ću na kraju da umrem. Kad ono se to, znaš, da odgovoriš na to pitanje, da se ne naduvaš ili ne išmrčeš, je velika umetnost, znaš, to je nešto što za čoveka je, ono kao, za mladog čoveka je, meni je bio izazov. Ono kao, ajde stane sad, rođače, pa da vidimo šta ćeš sebi da kažeš. I po tom odgovoru možeš sebi da izmeriš koliko si glup i pametan. Znaš, i ovaj, u jednom trenutku se ja stvarno shvatio da je ljubav zapravo žrtva, trpljenje koje je radosno. Ne trpljenje ono ko je u rodniku, pa se mučim, pa sam ono kao... Trpljenje bez ljubavi je sila, to je ono, po dužnosti moram da idem, ja imam što da radim, ono kao... Tako mi je ono, tako mi suđeno, pa sad je, ne, prosto ne, nije baš, može i tako, ali nije to vrh, ono, onaj vrh kome treba težiti. Ljub, prosto to je jedan moment u kome čovjek se nađe i kroz to zapravo počne da posmatra sve. Znaš, a taj trenutak ljubavi je zapravo trenutak susreta sa krstom, razumeš? To sad nije neka popovska priča, ono kao krst, pa šta ja znam. Nego, ja sam stvarno u trenutku kad sam shvatio da sam u jednom zmijarniku, a filmadžije i ljudi sa filma su zaista ljudi koji svašta znaju. Monja mi je rekla, tad mi je ispričala, pošto je osjetila da sam ono kao malo klonuo duhom, ispričala mi, pričala Mojsiju koji je, kad su zmije došli, jeli, Jevrejima, uzeo štap i zmija se popela na taj štap da bi gledali u lice zmije. I taj zapravo gledanje u lice zmije je zapravo meni najvažnija stvar koju u tom zmijarniku u kojoj te hvata strah od raznih licemerja, laži, prevara i svega ostalo što tu ima, jeli, moraš da gledaš u lice te zmije, onda sam shvatio, pa znaš šta, ne treba gledaš u lice zmije, ti gledaš u lice Hrista. Znaš, a taj Hrist je ono što je Mojsije stavio, što se uspetrala na štap, njega on je stavljen na krst. I taj trenutak kada shvatiš da mora prođeš da bi došao do nečega, do nekoga, da ljubi, mora prođeš taj krst. I uhuti te frka. Ali ti ne znaš šta je tvoj krst. Ne znaš šta je to, razumiješ, još uvijek je to na nivou, kako bih rekao, neke teološke, skolastičke dimenzije, naš krsa, neka muka, imamo neku muku sa to. Što ti to ne možeš da ono kao kapiraš, ono, i do koga da dođeš, i na kraju kraja, pa zašto sad ja da trpim? Ko je razlog, znaš, sad ti kao počinješ pitanje ljubavi, razumiješ, pa valje zato što nekog voliš, jo. Što kao, pa onda kao, pa dobro, kako voliš Hrista? Što kao, možda, aj, voliš ženu, voliš decu, ali... I onda dolazi do tog trenutka shvatanja da zapravo ljubi Boga kao samog sebe. Znaš, ono kao, pa kako volim sad sebe, znaš, ono... Napravio sam toliko gluposti da ne mogu kažem baš da sam nešto zaljubljenik u sebe, verovatno jesam, ali... Znaš, to je verovatno neka takva sujetna ljubav da ne možeš ni da je vidiš, jeli? I onda sebi razjašnjavam to da voli Boga kao svoje dete. Znaš, kao, šta bi uradio sve za svoje dete? Znaš, kao, koliki krst bi ponao za njega? Za nekog što voliš? I ti shvataš da je taj ogroman krst. I shvataš šta je zapravo, znaš, da je to materinstvo, očinstvo, roditeljstvo, ljubav koju zapravo daješ nekome, susret sa Hristom. I da si ti zapravo
taj krst koju ćeš poneti za nekog, spreman da poneseš za nekog, jeste taj krst ljubavi. I ne samo da ti nije teško, nego ti kažeš ako treba da dođeš, da izbaviš svoje dete, recimo, od bilo čega, deli Bože, bolesti ili neke takve stvari, pa kao sad taj krst moraš da poneseš da bi njega iscelio, ti kažeš daj taj krst. Koliko god daje. I što je veći, ti si ono, u većoj snazi, ti tek tad shvataš da se sila Božja u nemoći pokazuje. Tad shvataš da taj ono krst koji zapravo uzimaš na sebe, ti nije težak, naprotiv, osjećaš neko junaštvo u sebi i tad dolazi do te radosti. Znaš, interesantno, tek tad, kad osjetiš tu vrstu snage, energije, da nešto radiš valjano, da radiš nešto za nekog, da ima smisla, počinje radost. I istovremeno ta radost je onako bol za nekim zbog koga neko pati ili bilo šta, ali nema bez toga, ne može da se dogodi. I svako ko pokušava, znači da nas ubedi ceo ovaj, ovaj kontingent serija koji se sad događa i igra, taj jedan, ono što sam nedavno rekao nekim mojim glumcima s kojima sam radio, znaš, isto do nekog ovakvog zaključka sam došao. Hristos je mnoge stvari, kako bih rekao, oprostio u evanđelju. Ne znam, i radio mnoge stvari. Bio gotovo, Bože, oprosti ko panker, išao trgovac ovo, išao pravio vino, razumeš? Išao po svadbama i tako. Bio sa prostitutkama. Ali postoji jedna stvar koja je njega posebno nervirala. Licemerje. I trgovci. Pazi, jedino gde on pokazuje, znaš, ono kao da je trgovci i licemerje. I kao ono što sad, kad kažeš trgovac, to toliko toga, trgovina od trgovine duše do trgovine golubovima, jeli? I taj licemerje koji je ono kao, budi iskren, brate, znaš, nemoj danas jedno, sutra drugo da mi kažeš. I to je veliko iskušenje koje nalaziš u ovom poslu. Veliko iskušenje. I zato je jako teško. Bogu hvala, kasnije sam shvatio da Bog nije hteo tad, kada sam bio mlad i onako u snazi i tako dalje, da se bavim filmom, jer je on tad video sve te zamke koje taj posao nosi. I kao mlad čovjek ja to sigurno ne bi uspeo da iznesem ni da vidim. Sada već kada iza sebe imam skoro 20 godina staža kao učitelj, neko koji je radio i sa decom i koji je bio i na Kosovu i decom bez roditeljskog staranja i magistrirao defektologiju i video razne stvari, znaš, sada nekako to drugačije doživljavam. Znaš, sada film vidim kao ikonostas i vidim kao jednu vrstu vrlo moćnog sredstva da ispričaš priču o životu. Znaš, tako da, eto to. O, jako lepo, i za naslov, film kao ikonostas. Da. I tema za predavanje, svakako, ono, pošto bi to isto voleo, ono, palo mi na pamet još pre da bi mogli to da napravi. Da, to možemo da pričamo, da. Pa evo sad, ajde, jedan savjet vam onda, to je bilo možda prvo moje pitanje, ali evo. Ajde. Jeste da pokušate, to jest da se ne ljutite na to što budete videli i čuli. E sad, interesuje me, ajde, da počnemo priču o zaveštanju, pa da dođemo do iscijeljenja. Da, nismo to, da. Je li moguće da čovek makar krene bez ljutnje, jer onda, evo sad ste pomenuli trgovce, Hristos tu projavljuje našu prirodu da se ljuti. I te kako se naljutio. Iako je bio blag prema svim gresima. Pa hajde da krenemo od ljutnje, pa onda do malo manje ljutnje i da dođemo od zaveštanja do iscijeljenja. Znaš što, ljutnje je sad nešto što u poslednje vreme jako puno razmišljam. Znaš što, i vrlo sam bio iznenađen kad sam vidio da je tvoje prvo pitanje priča o ljutnji i to je zapravo jedan od jako važne stvari koje sad puno se bavim time. Unutrašnje se bavim. Dogodile su se razne stvari u mom životu i onda sam počeo da promišljam, jeli, kako se ja zapravo ponašam. Gde sam zapravo grešio. Ko su ljudi oko mene.
i tako dalje. I prosto sam osetio, znaš, da sam malo mator za ljutnju, kako bih rekao. Znaš, malo sam, znaš, ljutnja je, osetio sam da je ljutnja jedna moja odbrana od tuge. Razumeš? Kad sam, kad upadaš u to neko malodušje, ja se borim na dva načina. Ili ljutnjom, ili tugom, jel? Onda se naljutiš na neko kako bi mogao da izađeš iz tog prostora malodušnosti, samookrivljivanja, pa i okrivljivanja drugog i tako dalje. A onda shvatiš da zapravo to nema smisla. Znači, imaš dovoljno pameti i iskustva da ljutnja ne donosi nešto puno. Pogotovo duga ljutnja. Jeli? I kaže svi evanđelju da u toj ljutnji sunce ne zađe. Jeli? Ja sad više sebi dopuštam da budem tužan, jeli? I više sam tužan nego ljut. Znači, je ta odbrana od tuge, koju se shvata kao slabost, znači, onda si ti onako kuražan, jeli? Zapravo, imaš pravo da se naljutiš na sebe, ali nekako na drugi nema smisla. Znaš, nema smisla. Jednostavno, oni su takvi, uvijek su bili takvi, čak sam i ja znao da su takvi. I moram ti ispričati jednu stvar koju, recimo, nisam nikome pričao do sada, a meni je jako važno bilo kad sam pročitao to pitanje o ljutnji. Recimo, kad se pokojila moja majka, mi smo, znaš kako je tada već u Aranđelovcu, nije to nešto što je izložen kovčeg u kapeli, nego smo imali u kući, otkriven je bio kovčeg i ljudi su bdeli, jeli, bilo tu komšija, jeli, moj komšija, pokojni Slaja, jeli, je došao i sve se pripremio, jeli, sa svim onim onom peškir, prekriješ, ogledalo, lavor, sve što ide, jeli. Iako to nema veze s pravoslavljima, ali ima veze s ljudima, znaš, ima veze sa ljubavlju. I nekako taj komšilu koji se tu okupi, ti ljudi koji kuvaju kafu, koji donose, koji nekako mom ocu pre svega su bili uteha, jeli, to su njegovi stari prijatelji, i iz Šamota, jeli, iz radne organizacije, koje godinama su tu jedni pored drugih. To je bilo jako onako meni važno. Znaš, taj običaj se izgubio, nestao je. Čak deluje na neki način morbidno, jeli, ali ja sam tada osetio zaista opraštanje, jednu ljubav koju odnos živih i mrtvih, jeli. I drugačije poznaješ smrt, drugačije se srećeš licem u lice sa svojom majkom, jeli. I on je došao i gledaš, znaš kako mi stojimo pored kočega, pa izjavljaju ti saučešće, pa već kako ide, pali se sveće u žitu, i, jeli, tako, i sveće iznad glave, i taj posebno svetlo koje od te sveće obasjava lice. Kako ljudi dolazi i gledaš ih posle nekog vremena, pošto satima to stojiš, jeli, i gledaš kako ko reaguje. Znaš, i neki su tuži, neki nariču, neki traže pare da ostave na ovo, neki plaču, neki se samo okrenu, obiđu oko, neko ne može dođe zato što se plaši leša, mrtvaca, jel? Pa stoji napolju, pa mi se izvinjava što ne može da uđe. Nekom je muk, hoće da padne u nesvest i tako dalje, pa mu daju šećer i vodu. Stižu kolege s posla, stižu. Znaš već kako ide to? I onda je jedan trenutak došao kada je moj komšija, daš prvi komšija Beki to bio, jeli, došao i on je obilazio oko sanduka i sve vreme psovao. Tiho, sebi, ljutnju,
pun ljuti, onako, psao. Mislim da ni on čak nije svestan toga, ali jednaš, ti primetiš. Baš onako besno, ljuto je psao. Posle toga sam tu ljutnju na tu neku sudbinu, na taj trenutak, je li, video kod mnogo ljudi, kada su pokoji da neko da je čovjek ljut, je li. Ja sam, recimo, kod Monjine mame, moje tašte, kada se njen otac upokojio, znaš, želje da se neko okrivi, da nekome, da se nađe uzrok toga, zašto. Moja majka je umrla, je li, u mojim godinama sada, 53. Tako da, znaš, ti sada, tad kad si gledao sa 20 i nešto, mislio si da to baš i nisu tako male godine. Je. A sad dođeš u te godine i shvatiš da ti imaš jako puno ideja, je li, za život, ne shvatajući da je život zapravo odigrao se već prvo polovreme svog života. I da onaj ostaviti manje ideja o vitalnog dela tvog života i manje izvesnosti nego jedan deo se već završio. Je. A ovo ti pričam zato što sam tada shvatio nešto što sam sad, razmišljajući o ljutnji, shvatio, a to je da je ljutnja uvijek skopčana sa rastankom. Znaš, nekako da je rastanak taj koji nas čini malo nesretnim, odnosno, i tužnim. Taj razlaz, jeli, iz bilo kog razloga, znaš, mi se odvajamo od nekog. Odlazi deo nas. Ne da ste nekog, kako bih rekao, uložili vreme, ljubav i on vas, sasvim sigurno, ali ta ljutnja zapravo je uvek predukus ili ukus rastanka. Razumeš, razlaza. Da li se oni posvađaju pa se naljuti jedan na drugog ili se razilaze zato što je tako, a onda je u tom odnosu zapravo već i neka ljutnja, kako bih rekao prvo, ljutnja na Boga, da ne kažem, jeli? Na to što nije onako kako mi hoćemo, jeli? Ne sutiću da neko se pomera iz našeg života da bi napravio neki drugi put, bolji nego što jeste. A drugo, ako je susret vaskrsenje, onda je rastanak obrnuto od toga. I onda to u nama, ako je vaskrsenje, pravi radost, jeli? Onda radost pravi tugu, jeli? A rastanak pravi tugu. I taj moment kada ti zapravo želiš nešto, želiš da ostaneš u večnosti sa nekim. Znaš, to je brak. I to je ljubav. Znaš, ostaću zauvek s tobom. Znaš, bez obzira gde si, bez obzira ko si, ostajem zauvek s tobom i tad prestaješ da se ljutiš. Znaš, tad prestaješ da ono kao, tad počinješ da praštaš. I važna stvar je se obično ljudi raziđu zbog nečega i oprostiti Bogu na kraju krajeva. Što ti uze nekog voljenog, jeli, jeste prestanak ljutnje. Znaš, i ta priča o zaveštanju, između ostalog, kada, pošto to nisu religiozni ljudi bili, oni su ljudi koji su zapravo samo shvatili ovo što, do čega ja sad polako dolazim, a to je da, i to su oni na kraju svog života, da ljutnja nema smisla. Znaš, osveta nema smisla. Sada pojasnimo samo za ovi koji ne znaju zaveštanje. Zaveštanje je film koji se bavi ljudima koji su preživjeli, dakle, genocidu NDH. Dakle, ja sam snimio 94 svedoka, ukupno 450 sati njihovih izjava o tome šta se događalo u nezavisnoj državi Hrvatskoj dok su oni bili deca. Dakle, to je, svako od njih je imao neko svoje iskustvo progona, ubistva, logora i tako dalje. Svi oni su mi pričali o tome. Ja sam zabeležio i to je sad
Ceo taj materijal je pohranjen kao naš legat u muzeju u Češkoj, u najpoznatijem muzeju holokausta u Karlovom univerzitetu u Prahu. Tako da je to od tog celog materijala, od tih 450 sati je napravljen film od sat i po, u kojem govori 55 svedoka o svom iskustvu, dakle iskustvu stradanja u NDH. Pošto su oni sada deca, mislim tada bili deca, sada već ono stari ljudi, većina njih nije više u životu. To je bio posljednji trenutak kada je moglo da se zabeleži direktno i lično svedočenje ljudi koji su zaista bili na licu mesta u Jasenovcu, u Jadovnu, po logorima, na mestima gdje se događali pogromi, ubijanja, klanja i tako dalje, čiji su gotovo svih 94 svedoka imaju iskustvo lično, dakle, ono da je neko iz njihove porodice, dakle, otac, majka, braća, sestri ili već neko stradao u tom, u NDH. Tako da je film Zaveštanje zapravo pričao o njima i pričao o tome. Nastao tako što sam ja, moja supruga je iz Siska, došla se onim potokom u Oluji, nešto malo pre, ali njeni su stigli ovde, tako što živimo na ledinama gde je mesto gde su ovi kao sa divljeg zapada stizali u traktorima i sa ciradama i pravili svoje utočište, nove kuće, to je sad jedno veliko nasilje, ali koje su podigli ljudi koji su došli iz tih krajeva, kao što su i drugi kraje, Busije i šta ja znam. I ja sam pričao sa njima, pričao sam sa Monjinom babom, iako nisam bio neko koji je preterano bio zainteresovan za tu temu, iskreno. Onda sam shvatio da je to užasno važno, da je to nešto što, ako se ne uradi, sad neće se uraditi nikad. I dao Bog, eto tako, radili smo nešto. Sad, priča Zaveštanje je zapravo posebna priča koja otvara mnoga pitanja i mnoge stvari o tome kako je nastajao taj film i tako dalje. I bojim se da ćemo uzeti previše vremena ako tome. A kako ste evo sad to, kad smo oko ljutnje, zaključimo sa tim, kako vama deluje, koliko je vama pomoglo to? Prvo, kako vama deluje, kako su oni došli do toga da u jednom trenutku prestanu se ljute i koliko je vama to pomoglo za dalji rad? Pa, znaš što, ja sam kod njih vidio zapravo da ljutnja prestaje onog trenutka kada dozvoliš sebi da budeš tužan. A tužan si u nekom trenutku i ljutnja i tuga zapravo dolazi iz neke vrste nemoći. Kada ti nemaš snage, kako bih rekao, da se svetiš ili ne znam šta, ili nisi toliko baja, da ti nešto radiš, i nekako shvatiš da je to besmisleno. Ljutiti se, znaš, nije baš toliko smisleno. Osim ako se ljutiš na sebi, na svoje strasti, To ovo nije, kako bih rekao, popovska izmišljotina ili teološka knjiga. Nego zaista, ako sam se na nekog ljutio i ako sam video da su se na nekog ljutili, ljutili su se na sebe. Zato što su sebi neki put dozvoljavali nešto što ne bi trebali. I to je jedina, kako bih rekao, svrsishodna ljutinja koju sam tad video. Sve ostalo kod njih je bilo dolazio iz tog prostora, kažem, ja sam doživio, ne znam da li je to tačan moj doživljaj i moja slika toga, ali vidio sam se ti ljudi prvo bili nemoćni, nešto kad dođeš iz logora, ti si gladan, razrušeno, vašljiv, svakakav dete. Posle toga dolazi jedan period života u kome ljutnje može sve da pokvari. Kao, počeo si novo da radiš, nešto dižeš. Znaš, oni nisu htjeli da truju, i to je većina njih mi rekla, neću da trujem svoju decu time. Jer nisu u tom trenutku su strahovali da kada govore o tome neće moći da izgovore to, kako bi rekao, bez ljutnje. I da ih neće probuditi te demone u njihovoj duši i tako dalje.
međutim, eto, Bogu hvala, kažem, pa smo uspeli da kroz to što nije ljutnja, nego zaista taj osjećaj radosne tuge, radosti s jedne strane zato što je, si preživio, što imaš decu, zato što je, si se produžio kroz njih, zato što je jedan preživeo logor, a iza njega se razgranalo cijelo drvo dece, unuka, praunuka koje su mi sve snimali, jel? Tako da imaš radosti toga i tuge što se zaista to dogodilo. I to je opet onaj novčić o kojem pričamo. Onaj deo srca, jeli, o kome zapravo je suština života, bez obzira da li imaš 80-90 godina i da li si proživio logor ili si sad dolaziš iz Smedereva ili Velike Plane u Beograd, jeli, da nešto napraviš od svog života. Prosto to nosi svako. I ta vrsta meni je pomogla tako što sam prvo došao do lupio glavom. Nije mi tu ništa značilo preterano. To je osim jedne lepe priče o tome šta je ljutnja i tako dalje. I kako su oni to savladali i tako, ali nije mi dok ja nisam osetio kako ta osetio sobstvene greške, odnosno kako ta ljutnja nagriza sobstvenu dušu, kako mi nagriza moje unutrašnje biće, kako ne mogu da stvorim nešto. Znaš, ili to što stvori dolazi iz neke frustracije, dolazi, ide na korist, da ne kažemo ih neprijatelji, nije pričao neprijateljima i prijateljima, nego je pričao o tome neprijateljima u smislu duha, jeli? Da se neko samo kikoće dok ja ono ne spavam noćima zato što sam. A onda kad dozvoliš sebi tugu, onda ta ljutnja ti gurne još dublje, pa ta tuga upadneš u tu vrstu nečega što je ono preddepresivno stanje, jeli, malodušnosti. I onda počinješ opet tako sujetno da kriviš sebe za sve, jeli. I ljutnja kako te podiže gore u toj njenoj energiji, jeli, tako ti isto ispušta dole ono u tom samokrivljivanju, znaš, opet ljutnja prema sebi, jeli. I ja sam tek tad počeo da razmišljam o tome šta zapravo treba da radim. Kako se ovo leči, jeli. Kako dolaziš do ovoga. I nisam našao ja nekako tu, Bog zna kako, rešenje. Jednostavno, priroda odradila svoje vreme, jeli, umorio si se. Umorio si se od ljutnje, umorio si se od razočarenja, umorio si se, ono kako bih rekao, osjetio si da si mator za sve to. Znaš, da imam važnije stvari u životu. I tad sam razumeo te ljude koji su, znaš, preko puta mene, koji su shvatili zapravo u jednom trenutku da imam važnije stvari u životu i da u jednom trenutku sam zapravo zaista bio u njihovoj koži kad sam shvatio da zaveštanje zapravo nikog ne interesuje. Znaš, i da je to samo gotov na ivici besmislenog traćenja snage, energije, novca i svega ostalog. I da sam se osetio isto kao i oni. Oni da su shvatili da ta priča nikog zapravo ne interesuje. Oni su me gotovo svi pitali, a što me sad to pitate? A zašto ste sad došli to da snimate? A šta će vam sad to? Pa šta sad opet da ratujem? I tako dalje, i tako dalje. Gomile nekih pitanja u kojoj sam se ja ponovo osetio nakon, kad sam želeo da nastavim, da pravim drugi deo, jeli, za veštanje, jer imamo dovoljno materijala za to. Onda sam shvatio da to zapravo nama i ne treba. Nešto se niko nije preterano iscimo oko toga. Nije to doživjelo nikakvu satisfakciju. Pa sad da ti kažem, znaš, ono, ako bi se ja tu turao kao nešto, u zaveštanja, film i tako dalje, onda se to doživi malo nepristojno, iskreno rečeno. Znaš, to se vidi kod mojih, tad sam zaista osetio tu vrstu odnosa sa mojim sagovornicima, tada i svedocima, koji su malo doživjeli to kao, sad ja tebi pričam svoju muku, pa sad ja tebe vučem za rukav da ti ispričam kako je to bilo i tako dalje. Osjetiš malo kao da od toga praviš neki profit, da, znaš, praviš neku estradu od toga.
znaš, o te muki i tako dalje, tako što sad ti kao ideš, pa sad ti treba da to staviš negde na televiziju, znaš, na televiziju, pa onda odeš u šarenicu da pričaš o kako si ti pravio za šta je, a onda posle toga ide neko veselje i tako dalje. Znaš, prosto sve je, nema ambijenta za to groblje. Razumeš, ono kao, ne, nekako nisam, osetio sam se isto koji i oni. Baš blisko sam se osetio sa njima. Evo ti, oni su, ja sam s njima razgovarao zaista kao unuk i sa babom i dedom, znaš. Koji su me najdobronamernije savjetovali, šta će ti to? Ne, zato što je sad kao, ne znam, državna bezbednost, pa Hrvatska. E, znaš, ono, ljudi traže veselo, ljudi traže nešto da ti njih ono, raspoložiš i tako da. Ko će slušati tuđu muku što bi rekao nema? Ja, tako da, znaš, bili su pravi. Znaš, onda, posle toga mi je dolazila ljutnja na sve. I jedan prijatelj mi je rekao, tebe je neko ugrizo, znaš, pošto sam se i na njega nešto i stresu, jel? Ali to nisam ja. Znaš, to je onako dosta tačno rečeno. Kao, tačno je da mi je neko ugrizo, jeli? A sad ko i kako? I onda ti shvatiš da od toga, ne, pusti kao to. Nek ide svojim tokom, neka Bog odluči šta će s tim. Znaš, malo sam bio onako, prebacio sam to na Boga. Ne znam koliko je to korektno prema Bogu, ali pustio sam to iz ruku i osetio tugu i dozvolio sebi da osetim tugu. I onda prosto kroz tog osjećaja, jeli, kako su neki prijatelji odlazili iz mog života, neki ljudi koje sam radio, volao ili tako dalje, prolazio sam iste te stepene, jeli, koje sam osjećao da ti ljudi u zaveštanju mudri po svojoj muci, jeli, imaju. Tako da, eto, to je na što je priča ljutnje. A iz kog osjećaja dolazi posle isceljenja? Znaš kako, isceljenje dolazi iz osjećaja isceljenja. Znaš, potrebe za isceljenje, potrebe da zapravo kažeš... Pazi, ako bi... Ja sad govorim o toj trilogiji, ja zaista verujem da je to trilogija, u kojoj imaš... Zaveštanje, isciljenje i ide sada film. Evo, tebi govorim vrlo, vrlo, kako bih rekao, ekskluzivno. Dakle, nije sinoviti mediteran. Film će se zvati Lazarev put. I tako da imaš ekskluzivno do sad. Juče smo to donali, tu odluku. Moja žena sad već... uzviše zašto sam to sad morao da kažem, možda ti nešto prećutiš i tako dalje, ali volim da kažem ljudima koji, znaš, ja sam bio na tom mestu, jeli, i u tom smislu ja sam volao da pričam sa ljudima i volao sam da isnijam i tako dalje, i onda sam tako došao do Johnny Deppa i dobio neke ekskluzivne stvari i tad sam rekao, kad meni bude, ako nešto bude u životu, onda ću ljudima koji dolaze ovako, njima prvo reći. Je. Hvala. A ako sam ja došao sada do nečega i ako je nešto to, kako bih rekao, važno, onda tebi govorim, jeli? Baš iz tog razloga doživlja je da treba reći. Ne, nemam drugi razlog značajni. I taj Lazarev put film je zapravo za mene kao autora, možda to se neće videti tako, kao deo neke trilogije. Zaveštanje, to je opet ono, Stari zavet, Novi zavet, eshaton, jeli? I Stari zavet tog zaveštanja, jeli, i tako dalje. I sad iz te potrebe da objasni svemu šta se tu zapravo događalo i kako se to moguće oprostiti. Kako uopšte moguće bilo šta razmišljati na tu temu, da ne poludiš je. Tako se rodila priča iscijeljenja, gledajući ljude koji su poludili. To su bili na Kosovu, radio sam psihosocijalnu podršku dece sa Kosova,
Zočište su srušili Albanci. Tamo su mošti Svetog Kozme i Damjana, koja je naša slava. I ja sam tada video ljude koji su donosili cigle, od koje su pravili svinjce, jeli, srušivši taj manastir. I vraćali su te cigle i gradili ga i dovodili decu koje su bila umno bolesna, kako bih rekao. I zaista se iscjeljivala tu. Ispred sedi deda, ispred manastira, unutra je dete koje se čuje kako vrišti i tako dalje. Deda ne ulazi. Pričamo o Albancima. O Albancima, da. A unutra i dete zaspi ispod moštiju. Dakle, to ti pričam ono što se, znaš, nije to jedna priča, takvih ima koliko hoćeš. Dakle, to je priča o tom vrstu praštenja, ludilu, ljutinji, svemu. I ovome što smo prethodno pričali, jeli? I onda meni je tad već pala ideja da napravim jedan kratki film, jeli, o isciljenju, ali onda je Monja došla i rekla, ne, to će biti dugometražni film. I napisala scenarijo. I nisam ja imao tih ideja, kako bih rekao, da ću ja napraviti dugometražni film i da će to biti na nešto ličiti, jeli? Međutim, došao je jedan naš prijatelj, sveštenik, služio u Aranđelovcu, koji je u Zagrebu i osnovao pravoslavnu gimnaziju i tako. I onda nam ispričao, između ostalog, priču kako je došao da su dolazili Hrvati koji su rušili crkve srpske da se ispovedaju kod pravoslavnog popa, verujući da ako se samo ispovede kod pravoslavnog popa, da će mu biti sveštenika, jeli, biti oprošteno. I imao je isto bolesno dete, sad tako dalje, tako dalje, tako nastane. Tako se meni poslažu zapravo stvari od Jasenovca do 90-ih i tako napravimo film Isciljenje. Jeli, odemo sa 14.000 evra, jeli, faktički nula para i s jednom ludačkom verom da treba to da uradimo. Tada smo već, pazi, tada smo već snimili 50 svedoka i ostali smo potpuno bez para. Znači, nema više, kraj, to je to. I ostalo nam još 14.000 evra. A pare smo inače dali koje smo mi zaradili od prodaje udžbenika, pošto smo Monja i ja autori čitanki za prvi i treći razred tad bili, sad imamo još neki. Pošto se nešto ne prodalo onako, mi tu nešto zaradili, mi smo sad razmišljali gde ćemo te pare da potrošimo. Znaš. Sad ono kao, gde da potrošiš? Znaš, bilo je tu, ono kao, mogao si kupiš nekretninu, negde, ono kao neki plac, ovo, ono, pošto nismo ni ja ni Monja za to, znaš, ono, da obrezujemo jabuke, jeli, i kosimo travu, ono, s proleća i da, ono, ne znam, pravim vinograda. Znaš, nekako nije nas to radilo. Mi smo se tada dogovorili da napravimo legat snimajući ljudi koji su preživjeli, odnosno svedoke koji su preživjeli genocid u NDH. I tako smo kupili opremu, kupili ovaj stan ovde od svetih para, skrcali sve te pare u to, jeli, i ostalo 14.000 evra. I kako je ostalo 14.000 evra, mi smo rekli šta sad sa ovim parama da radimo, mislim, znaš, možeš da živiš, još možeš tako dalje, ne vredi dalje da snimaš, skuplje je, jeli, možeš dvoje, troje da snimaš, ali ništa ti ne znači, preterano. I tada, naravno, moja supruga kaže, posnimit ćemo dugometražni film. To je ravno ludilo bilo i mi tada odlazimo u Jablanicu, selo kod Boljevca, nalazimo lokacije, pripremamo se i snima se Isciljenje. Kao želje i potrebu da se objasni tih 50 svedoka koje smo... Kada smo snimili Isciljenje, otišli su u Filmski centar Srbije, rekli, mi imamo to Isciljenje i tako daj, sad ti ne pričam, tu ima i dosta zanimljivih priča, jeli, kako smo došli do 11 međunarodnih nagrada, Berlinala, Kodbosa i tako dalje.
ali tad ono što je bitno, dobijemo još nešto para da snimamo još 50 ovih svedoka i tako završiv se isciljenje, nastavljamo snimanje zaveštanja, pa ide prvo premijera isciljenja, pa zaveštanje, iako je zaveštanje prvo počelo sa snimanjem. I razjasnivši sebi, jeli, kroz isciljenje i tih prvi 50 svedoka, onih drugih 50 je nekako došlo na svoje mesto i tada je počelo razmišljanje kako 450 sati tih dramatičnih svedočenja staviti u jedan film. Znaš, taj film koji ne može da traje 10 sati, jeli, može traje sati po dva i to je to. Tri može, ali ko će gledati to je. E, kaže ti, tako završavamo to isciljenje i zaveštanje i onda kreće priča sa novim filmom i ta priča je sada jedna od najvažnijih stvari koje sam uradio sada u ovom periodu mog života. Dugo je, jako dugo je trajalo to. A šta donosi taj novi zavet? To je već eskaton. Ako me zapitaš za novi film. Za novi film, za Lazara. Zavet je već isciljenje, znači, ono je ljubav. Zaveštanje, to je kao stari zavet. Pa, šta znam, donosi tu priču o vaskrsenju možda, znaš. To priču o odnosu živih i mrtvih. To je meni, ono, kao bilo važno. To je meni bilo važno, znaš, u kakvom odnosu stojimo mi sa mrtvima. Ako je to, ako ti mrtvi koji su tamo otišli ne osjećaju našu molitvu, iako to tamo nema ni pokajanja, nema ničega, znači to je ne, ono kao, čemu onda te daće, čemu onda, znaš, ti piknici na grobljima, čemu za upokojene molitve, čemu sveće, dole, gore, kako god. Kakav je to, znaš, ako nema tog odnosa, a drugo, kakav je to odnos? Kakav je to odnos? Znaš, ne mogu da prihvatim, znaš, da ako moja majka nije išla u crkvu, da je ona sad upakluje. Što ne mogu da prihvatim. Pa zato i postoji sad, izvinite što ja pričam, vladika Atanasije stalno govorio da su kao nas optužili da imamo kult mrtvih, zato što idemo na groblje, kao što nema veze sa kultom mrtvih, nego sa kultom živi. Upravo, jer da. Jer taj naziv praznika, zadušnice, zadužiti, zadušiti nekome, znači da mi nešto što smo svoje, kao bitno uradili, nama bitno, pripisujemo nekom drugom i da kroz nas mogu i tri generacije da se spasu. Upravo ja to, ako me pitaš šta je film koji dolazi, to je taj film, to je ta priča. To je priča o tome. Ja bih voleo, zaista bih voleo da puno ljudi dođe i pogledate film. Ja ništa bolje, ništa važnije, ništa značajnije u životu nisam uradio od toga. Sve ono što sam znao, verovao, do ovog trenutka verovam da će biti i bolje, heli. Ali u ovom trenutku to je apsolutno ono što sam zapravo ostao zapitan i sve ovo što sad pričam se zapravo sabira nekako u tome. Jer ta pitanje, ono što kažeš, što sad lepo citirao vladiku Atanasija, znaš, to da ovo nisam samo ja, nego su ovo generacije mojih baba, deda, tako da je naša krv stara stotinama godina i da onda ne mogu da prihvatim da ako neko je iz moje generacije nije bio ono što možda je trebao da bude. Iz bilo kog razloga, svakom se to može dogoditi. Znaš, da neće imati kontakt. Znaš, onda čemu liturgija, kako bih rekao, znaš, taj susret živih, mrtvih, nerođenih, taj zbir, to sabranje, jeli? I ne mogu da prihvatim da neću imati kontakt sa svojim decom kad odem gore, ako da Bog da ja prvi odem. Jeli? Znaš, to je nešto što je za mene, jer sve religije svete zapravo odgonetuje to pitanje smrti i pitanje ljubavi. Znaš, i to je, znaš, taj trenutak kada Bog plače, to je trenutak nad Lazarevim grobom, nad prijateljem. I on mu kaže, Lazare, dođi, poziv, i oni se susreću i nastaje vaskrsenje. Znaš, to je taj trodnevni Lazar koji sada
ga čekamo uskoro, kad je ono, u nedelju, jeli? Ovaj, sad, to je taj trenutak koji sam zapravo ja ispirisan. Naš sa tim, Ivane, dođe. I jednom sam ulazio u Milešev, jeli? I idem sa svojim kumom, jeli? I mi obično teko, odem i sad kaže mi, sad treba stanem tamo pred Belog Anđela i pred ovaj, kivo Svetog Save. I idem sa svojim kumom koji je bio iskušenik u Hilandaru. A mene pljeska onako pravno. Ajde, ulazi kume. Da. Ulazimo i mi tu i je, Kaludžir jedan s nama. Ajde, sad mi da stanemo, se pomolimo pred kivotom kako je red. Znaš. Ja kažem, dobro bre, šta sada kažem pred ovim kivotom? Kapitan, ja mogu kuma, što je bio tamo iskušen, bio 10 godina u Hilandaru. Jel? Ja meni samo kaži, evo me. To je jedina molitva koju sam zapravo duboko, duboko onako izgovorio. I ja nekako zaista sam stao pred kivotom tu Svetog Sava u Mileševi pred i osetio sam tog Belog Anđela. Rekao sam, evo me. Znaš, to je trenutak koji kako god izgledalo, taj trenutak koji je bio malo hipsterski, znaš, pošto su to urbani ljudi koji su nešto tu se muvali po tom Ileševu i svašta nešto tu bio ovaj, filaret i tako, znaš, bilo to ko ješta. Ali to je potpuno nevažno. Znaš, ostalo je samo evo me. Sve ostalo je manje više nekako deo egzotike, deo statiste i scenografije, jer taj trenutak kada zaista si ono, osetio dodir jednog i drugog je ovaj, taj dodir živih i mrtvih. I ovo što mene zapravo duboko ovaj, upitanost to kako koja religija, možda sam i baš zbog toga pravoslavno, nisam otišao da budem budista, a mogao sam. Već sam ćelav, jel? Tako da, mogu se koješte nešto da završim. Znaš, ono kao, uvek su mi... Znaš, ono kad si mlađi, pa ti se barokne slike više sviđaju nego vizantijski ikone, znaš, ono kao, uzbudljivije su ti. Vi kako je ovaj nacrto, pa, znaš, vidiš onaj Rembrandta ili već, ono, sada ih ne izmišljamo više, ovaj, u svakom slučaju, znaš, ne razumeš odmah ikonu. Ne znaš šta je zapravo tu. Znaš, ti vidiš Madonu, onu bogorodicu, jer je njihova, ona je sa, u jednoj presamićenosti i tako dalje. Vidiš krst njihova, on je stvarno ono, razapet, sve žilice. Tada. Znaš, ono, staneš pred tvog krsta, odnosno krsta pravoslavnog. On je miran. Znaš, ti tada kao mlad, onako pobuđen, jeli, tebi treba akcija, znaš, ono kao, daj da vidim, znaš, poslije tih psiholoških igrica u glavi, jeli. Psiholoških igrica i sa prijateljima i svim ostalim. Tebi je duhovnost na nekoj lestici nedohvatno tada. Ti si sav u psihologiji, ti si, znaš, ti možda Freud, Jung, ovaj, onaj, znaš, i ne kapiraš zapravo da kad odeš u crkvu da si ti ono, i kad se ispovedaš da ti zapravo imaš ono potpuno psihološku dimenziju svog života, to nemaš pojma, mislim, ti, jako je važno da ti sve abrove ispričaš popu kad te pokrije sa ovim, a to, znaš, ti kasnije, mnogo kasnije, sa zrelošću dođe ta priča o duhovnosti i dođe taj mir, znaš, to smirenje nekako ja koliko god da sam se trudio da ga napravim, bilo je uvijek psihološko smirenje. Znaš, ono kao, razumiš? Kapiraš, to je ta neka jogin, ono smirenje. Ne je poverenje u Boga. Ne da kažeš verujem u Boga, nego verujem Bogu. Znaš, taj trenutak kad si ja stvarno verovao Bogu, znaš, mora malo ti prođe život, znaš, mora malo te izudare. Znaš, moramo malo si jogurast. Neko ima sreće da to doživi ranije.
Jeli, ja verujem da ti koji ranije dožive odu u Kaluđer. Što to toliko divno, toliko privlačno, toliko zanosno, da ti jednostavno ne možeš da se odupreš to. Znaš, ako ti dođu u tom periodu kada je tvoja energija, snaga i tako dalje na vrhuncu duhovne punote. I onda zaista imaš potrebu da budeš uvek u tome. Znaš, najčešće mi ovako, što su malo zamlate, jeli, mi to ulazimo u crkvu tako malo, znaš. Glumimo ono kada su nešto dobri, pa se presamićujemo, pa ogovaramo, pa ovo, pa ono, i tako dalje, i tako dalje. Ne kažem da i u manastir ne zalutaju slično, jeli, ko mi, ali ovaj, ta duhovnost koja te umiri, jeli, duh koji te umiri kada se malo pustiš, jeli, Bogu, kada malo dozvoliš prostora da i on nešto kaže, jeli, u tvom životu, da ti malo porazmisliš, onda je to, tako je nastalo, tako su nastali moji filmovi, zato što u tom trenutku zapravo, kada su nastali, ja sam tada shvatao zašto meni Bog nije dao onda kad sam ja uporno i uporno pokušavao da dođem na fakultet dramskih umetnosti, koji je bio meka izabranih, gde samo 5-6 njih može i to su ti sretnici koji su vladaju čitavima, ono, univerzumom filma i svega ostalog. Znaš, zašto ja nisam taj sretnik kada ja sve to znam, imam i tako da? I onda shvatiš da zapravo moraš da sazriš, moraš da odrasteš, da ne bi pravio gluposti. Znaš, ono, da ne bi bio, znaš, lako postaneš dilea, kako bih rekao, u celom tom poslu. Lako sklizneš u tu vrstu ekstravagancije i svega toga i moraš da malo sazriš i moraš malo da osetiš i mora malo te zboli i moraš da osetiš ljude i moraš malo da se rasplačeš i razljutiš i sve ostalo da bi mogo neko nešto da kažeš, zato i postoje. Ja sam zaista taj period boravka u školi i rada sa decom ovaj, doživio koji imam period iskušeništva i učenja, jeli. Ovaj, i duhovnog, i umetničkog, i kako god. Bez obzira što sam ja tad pisao knjige i radio, jeli sam o njoj mnogo što šta, ovaj, ja sam to zaista doživio kao jedno svoje duhovno uzrastanje i mnogo naučio te dece zapravo, i mnogo naučio tog zanata i posla učitelja, i to je zapravo formiralo mene kao neko ko sad pravi filmove. A sad ono što se teo da spitam, evo, pomenuli smo i to iskustvo boravka na Kosovo i Metohiji. Kako biste vi opisali šta je Kosovo i Metohija kroz osjećaj? Pazi, moj prvi osjećaj Kosova, jeli, pazi, ja sam radio na Kosovu kao povjerenik manastira Hilandara. Dakle, otišli smo na Hilandar preko zadužbine manastira Hilandara. Tamo sreli Metodije, on je tad bio arhimandrit, ja mislim, ili epitrop je bio. Mada, to sad nije ni važno, ali u svakom slučaju sa sadašnjim igumanom se srećemo. Jeli, on je naše godine, što je to Čačarin isto. Dolazio sa to gobinom Čačarin, tamo su svi Čačarini i u Studenici Čačak. I da god dođeš, što ima neki koji, nešto, Čačak ako nije iguman, je on je, znaš, može se vratiti kući, šali se. I idemo mi tamo i sad hoće manastir nešto da pokrene neku vrstu humanitarne pomoći. I ja sam išao kao neko ko bi, jeli, prezentovao šta bi moglo ovo da se radi. I naravno, 2000. godina, završio 2001. Završio se rat na Kosovu, još dole ima čepovi, povukli se Rusi i tako dalje. I ja tad predlažem njima da pomognemo tim ljudima u enklavama. I pošto dole niko nije mogao da dođe osim Crvenog krsta i crkvi. Nemam nikakve institucije tada, još su minirani putevi, još mitraljeska gnezda, gomile nestalih, tako dalje, tako dalje. Goraždevac, ginu deca, puca se i tako dalje. I otišli smo, tad Metodije, jeli, daje blagoslov da krenem
sa tom akcijom, jeli, da psihosocijalne podrške dece na Kosovo i Metohiji, da ih izločimo i tako dalje. To su prve dece koje su izašle i od toga je napravljen film. Evo, ovdje pakat, sajem šta mi se događa. Dejan Kraljačić je režirao. I mi smo tad krenuli, ja sam tad, zapravo sam sam tad otišao na Kosovo. Moj prvi osjećaj silaska na Kosovo je bio da je uzbudljiviji, snažniji, jači, dirljiviji od odlaska recimo na Svetu Goru. Dakle, neuporedivo jači. Svetu Goru sam doživio kao jedno mesto tako. I ima tu onako ljudi, kako bih rekao, monaha i tako dalje, ali nekako sam doživio ih zbrinuto. Znaš, ono, iz Gore Hilandara, eto ti milione stižu tamo, idu, znaš, bit će pomoć, znaš, nemojte da brinete. Bit će nešto. Sad odeš dole, znaš, ono, imaš koliko hoćeš tih, ono, kamiona, buldožera, bagira, stiže jedan političar, drugi političar, treći političar, razumeš, kako god doći, malo se slika, malo podigne, ode na Hilandar i eto ti, znaš, ono, kao, svako ko hoće malo opere savjest, calne neki dinari, Hilandar, to je tako da se kod je Svetom Savi lično dao, razumeš? Nekako, i drugo, i ti kalođeri koji su tamo, sve to su velike carske lavre, razumeš, ono, sve to nekako bilo u jednom ovom doživljaju, nisam mogao da ga obuhvatim šta je to, znaš, Svetu Goru. Ne mogu ni sad, iskreno da budem. Kad god odem, uvijek pokušavam da uvijek se zadržim samo na Troje ručici i uvijek tu negdje mi je, dotle mogu da dobacim. Znaš, već kad počnem malo da šetam okolo, kreneš vatoped, kreneš ovamo esfigment, već se malo gubim, ne znam, nije mi to sve jasno. Ali kad sam otišao na Kosovo, sve mi je bilo jasno. Tu mi sve bilo tu, kako bih rekao. Ne mogu kažem da je to ni srce Srbije, ni da sam ja, ništa od toga ne mogu da kažem, zaista, niti sam ja osetio tu neku patriotsku ili bilo šta, to lagao bi kad bi to rekao. Ja sam samo osetio da sam jednostavno tu da treba da budem. Znaš, to je nekako, osetio sam se dobro, osetio sam se istinito. Znaš, on kao, kako dođeš kući, ne znam kako bi to objasnio, znaš. Jednostavno, taj trenutak, znaš, ja sam vidio ih, znaš, vidio sam mnogo, zapravo gotovo sve naše manastire, ali i dosta njih poznajem, jeli. Ali kad sećam se trenutka kad smo ušli u Dečane, to je trenutak kada ti krenu same suze na oči. Nemaš, vidiš, kod mene je bio italijanski kontingent, oni spuštuju ono oružje, stavljaju požarnog tu da je čuva. Sve, pasače, sve puške spuštuju se. I stoje Miro pred Dečanjem u dvorištu, u porti. Znači, nisu tu neki posebni kaluđeri i tako dalje. To je jednostavno neobjašnjivo događaj. Znači, kad kažu visoki Dečani, oni su stvarno visoki. Znači, ono kao, znaš, vidu se, par po Beogradu možda vidiš više zgrade od Dečana, ono, nije to, ali nekako ti kad staneš pred Dečane, ti imaš doživljaj da je to jako, jako, jako veliko. Jako, jako visoko, kako bih rekao. Ali to je neobjašnjiv doživljaj. Neobjašnjiv doživljaj kad ulaziš u Pećku patrijaršiju, koji te da sačeka neka igumanija, ona se upokojila, vidno nadrndana, onako, ostarela, sve je, boli mučenicu, vole oni da dođe, oni tu dođu i vidiš tu ekstremno poštovanje tih vojnika koji su to okolo, tih manastira, zaista to poštovanje, mislim da je bio Španci su bili tu ili već koli, Poljaci koji su nas prevozili, jeli često. Nemoguće to izgovoriti, što to je neka rečica koja tu teče, neki šiptarčići gore okolo vrište nešto na nas, viču, ali ništa ne dolazi do tebe. Potpuno kao da si u nekom, ono, kao da si na nekom drugom mestu, znaš.
Ono kao okolo, žica, sve. Ono ucvetalo, bio proleće neko, nevam. Znaš, ti monahinje samo samo češ ušte onako, mati, oni se sklone. Ovaj, ulaziš unutra u crkvu, oni kivoti, oni naši patrijarsi. Nemamo što da shvatiš. Znaš, ne znaš, ti samo postojiš tu. Jednostavno, samo postojiš, nema. Znaš, nema tu, kako bi ti rekao, sad to je neki, ne znam šta, ne umem da objasnim. Znaš, to je jednostavno, Kosovo je jedan trenutak istine koji ili imaš ili nemaš. I ja mislim da, posle toga kad uđeš u enklavu sa tim ljudima, recimo, kad smo ušli u Hoču ili kad smo bili sad tamo u Obiliću, sad više nema Obilića, jeli, kod Prištine i tako dalje. Pa, znaš, ti uđeš i vidiš da i u tim ljudima svašta nešto postoje. Znaš, daleko je to da sad su to, ne znam, šta ljudi. Ali nisu jednostavni. Znaš, nije to što oni imaju, kako bih ti rekao, jednostavno pravoslavlje. Jednostavan život. Znaš, nije to nešto što ti vidiš jednu... ono što, kako bih rekao, mnogo čistije i jasnije doživiš na Svetoj Gori, znaš, tu borbu između dobra i zla, to jedno duhovno prepitanje, jedno gotovo otelotvorenje demona, jeli, koji su tu zajedno sa anđelskim otelotvorenjima, jeli, ti na Kosovu sam vidio među ljudima, onako. Što si vidio na ulicama, što tu borbu, tu, taj sukob među... Znaš, vidio si među decom, među babama i dedama, među ovim odraslim ljudima, zrelim. Znaš, taj zaista istinski doživio. Ja sam tad rekao nešto što i sad stvarno mislim, znaš, da su Rusi rekli svoje što su imali u 19. veku. I sada samo recikliraju, ne znam, Dostojevskog, Tolstoja ili ovog ili onog i... nekako obnavljaju taj narativ nacije, velike države, imperializma, carizma i tako dalje, sa pravoslavljem. Mislim da su Grci već davno ispričali mnoge stvari da sada filozofiraju, jeli, o svemu, da jedini koji nije tu rekao svoju posljednju reč i reč koju će se čuti da smo mi. I duboko verujem da će ta reč doći s Kosova. Ne znam kako, ne ovo proročki, ja sam samo tako doživeo. Ja sam samo tako doživeo tada da tu postoji reč. Znaš, ako je negde bila reč, ako je negde smisao, ja sam ga zaista tu osetio. Da li je to moj trip, da li je to, ja nisam to preispitivao. Nisam, znaš, ja sam izvlačio decu, imao sam posla dole, kako bih rekao, morao sam nešto da radim, nisam imao vremena za to, kasnije je to. Taj trenutak trepeta, jeli, kada ti dovedeš decu sa Kosova u Studenicu, a u Studenicu te sačeka litija, ovi dole iz Ušća i šta ja znam, dece i tako dalje. Nemaš, prosto ništa ne razmišljaš, glava ti je potpuno prazna, potpuno si, samo si u doživljaju, nešto treperi u tebi, nemaš nikakav ono, nemaš vremena da pitaš se šta je, gde je i tako dalje. To kasnije je došlo, kasnije se to došlo, ta preispitivanja i tako dalje i na kraju svih tih preispitivanja shvatio si da zapravo, znaš, da Kosovo ne može da se osvoji prostorom. Da to nije prostor, da ono može samo se osvoji vremeno. Znaš, da moramo da uđemo u vreme. Ali to nije Kosovo, kao zemlje, kao bilo čega. Kao manastir. Manastir je srušeni, građeni, padali, dizali se. Prosto moraš da uđeš u vreme. Ono, sliče koji je vrešta su ušli u vreme, pa nisu oni imali svoju državu, jeli, do skora. Oni su prosto živjeli vreme svoje. Nama problem što ne možemo da imamo Kosovo jeste... što ga i dalje gledamo kao teritorije samo i kao zgrade, što ne znači da oni nisu to, daleko od toga. Ali da bi to dobili, da bi to bilo naše, mi moramo da uđemo
Znači, imaš prostor i vrijeme. Mi smo nekako propustili da to volimo. Znaš, izgubili smo se u praznim parolama. Izgubili smo se u busanju prsa. Izgubili smo se u svemu što nismo. I prevarili sebe. Znaš, trenutak dodira sa tim jeste u ćutanju. Ja zaista to mislim. I ovo što ja sada pričam, ja zapravo moram nekako, ja zapravo ovim rečima skrivam ćutanje. Ja bi ja najradije o tome ćutao. Jer ne umem to da objasnim. Znaš, a bojim se da ga taj svoj doživljaj koji sam tada imao, imam ga i sad, jeli malo spuštam, unižavam sa ovim tandrljanjem. Znaš, tako da taj moment Kosova zapravo će se za mene je doživljaj koji treba da se dogodi u našem biću, u našem vremenu i u našem ćutanju i u ta reč koja se izgovori, ona mora da bude reč punote, reč istine. Mislim da mi previše pričamo Kosovo, premalo, kako bih rekao, živimo Kosovo. Mislim da iskreno sad ovo ne laskao, nemam razloga, jer i sam težim da skupljam svjedočanstva od ozdo, pogotovo južno od Ibra i dosta sam skupio, ali mislim da je ovo jedno od najistinitijih stvari koje sam čuo do sada, kažem, pored onoga što mi je Živojin Rakočević rekao. Da. I bilo bi možda dobro da začutimo, ali ne vredi, imam još par pitanja. To smo da ispravili. Ali, mislim da je dobro, mislim da je dobro da ljudi, jer niko se ne obraća ljudima, to je bitna stvar. Ja radim dosta sa mlađim i sa starijim ljudima i sa ostarelim i dostarelim koji se podmlađuju i niko im se ne obraća. Da. Ili im se obraća i želje da im nešto uvali. A niko im ne priča nešto, eto, sediš ko nekad dedu što si slušao ili babu ili oca i kao sediš i neko ti priča i ti ništa ne razumeš, ali ga slušaš jer ti ne prodaje ništa. Pa bi moje pitanje bilo da se vratimo još malo na film. Ko su vaši neki autoriteti u filmu i kojim filmovima se iznova vraćate? Ako možemo da izvojimo neke ili naslove ili autore, šta god želite. E, to mi je jedno od najtežih pitanja. Znaš, vrlo često me pitaju to, a ja sad, ono, znaš, ja sad kad kažeš još ono Tarkovski, pa ovaj, znaš, nekako uvijek deluje kao opšte mesto, jeli? Pa ne znam što vam prija duši. Ono, pa, znaš šta, ne mogu kažem ja sam malo svaštar. Ako ti kažem da sam sad posljednje što mi prijalo duši gledao Redova Rajana, recimo. Pa sam onda gledao Misiju, pa sam onda gledao Kuma smo gledali sa decom. Znaš, ono kao i pokušava da provalim u čemu je razlika između Kuma i ovih sad, znaš, mafijaša i tako dalje. Tu etiku sicilijanske mafije, jeli. Pa onda sam gledao, znaš, to pitanje koje je postavljao Redov Rajan, razumeš kako to, znaš, njih 10, jeli, ide da bi maltene da svoj život daje za jednog. Znaš, i onda shvatiš da je to paradigma svakog rata, jeli. Da izgine gomile ljudi da bi jedan ostao i taj jedan. I ono što mu neprekidno u filmu kažu, jeli, nemoj da ova žrtva bude uzaludna. Jeli, potrudi se da budeš vredan ove žrtve, jeli. To, recimo, tome se vraća da bi se setio šta beše to, jeli. Pa onda, ne znam, bilo jednom u Americi, mi je uvijek taj sentimentalan film borbe, jeli. Ljudi sa margine koji ulazi negde, prolazi kroz nešto, znaš, taj unutrašnja muka, jeli, tih heroja koji sa ulice koji su bili kriminalci, koji ne zaslužuju neko veliko sažaljenje, ali se završava tim jednim sjajnim osmehom ovog, kako se zove, Robert De Nira, tako što se opijumom nadova u kineskoj četvrti. Pa onda ne znam, nešto, gledali smo naše neke filmove, nešto, Otac sa službenom putu sam, recimo, puštao deci da gledamo, pa sam se, tako da znaš, imam tu razne stvari koje sad ne mogu odmah da se setim. Onaj koji je, recimo, film koji me
promenio, to je nebo nad Berlinom svakako. Daš koje sam uporno pokušavao, daš plaši se da mnogo gledam te ponovo filmove, što ću početi da ih kopiram, a onda ću biti ono kineski nebo nad Berlinom, razumiješ, ono, sa AliExpressa. I onda neću biti svoj, jeli? I bojim se, znaš, sad sam recimo u Beču, kad smo bili nedavno na tom velikom naučnom simpozijumu, upoznao sina Andreja Tarkovskog i on je napravio film o svom ocu, filmska molitva. Ja sam imao dovoljno hrabrost i mu kažem da mi se taj film nije baš nešto dopao. Iako je dobar film. Zato što sad tu imaš ono kao i svoje unutrašnje malo zavisti. Ja sam želeo da napravim takav film, ali kad su me pitali, kad sam u razgovoru s njima, ja sam mu priznao da ne mogu da pravim film o ljudima kao što je Tarkovski, jeli, jer ću onda da napravim brend od njega, razumiješ, ono, uvek koristiš njegovo ime malo, znaš, to ti je kad hoćeš da negde proturiš neki film, znaš, ono, obično mu staviš ime svetitelja, znaš, ono, Sveta Petka, Sveti Nektarije, Sveti, znaš, ovaj Tumanski i tako dalje. Ovo je kao, znaš, ili ako hoćeš, znaš, ono, kao na Facebooku, znaš, ono, hoćeš proturiš neki citat koji je tvoj, onda potpišeš Andrić, recimo, znaš, kao sad, ili Mika Antić, ili tako dalje. Sad, postoji ta velika zloupotreba tih imena, jel? Ne kažem da su ove koje sam naveo da su zloupotrebljene, naprotiv. Nego, kažem, uvijek postoji ta opasnost autora da i nesvjesno zloupotrebi to ime, želeći da ga podigne ili tako dalje, podigne sebe. Znaš, to ti je kao kad govoriš na sahranama, recimo, znaš, krene neko drži govor, je li više priča o sebi nego o pokojniku. I onda on, znaš, ti saznaš o njemu, kako su njih dvojice bili ovo, kako je. Znaš, što on diže pokojnika, zapravo diže sebe, je. E, to uvek možda ti se dogodi u filmu, je li, taj govor ko nadaći, je li. Uvek, prvo kad pričaš o rediteljima ili ljudima kojima si mnogo zna ili bar znaju ti krugovi, recikliraš neke stvari, ponavljaš ih, jeli? A meni je mnogo više interesu, recimo ja sam tad sinu Andreja Tarkovskog, koji se isto zove Andrej, rekao da meni najviše zapravo interesuje njegov odnos s onim psom što je on imao. On je uvek vodio onog Učeka, jeli? Kako ga nema nikih jedještene, jeli? Znaš, kako je dobio, znaš, bio dresiran, nije bio dresiran, bio svuda na snimanju s njim. I interesuje me ta daća koju je on napravio i koja je bila njegova. I on je sam i bio, ima slike kada on kuca, jeli, ono, udara coklu, jeli, ono, kao, tako da, potpuno, znaš, taj moment kad ga vidiš, ono, sretnog što je se popeo na krov, ono, i udara rogove, jeli, nema dobro, baš, ono, peškir i košulja, ali to mi je bilo zanimljivo, recimo, taj, tako bi volao da ga vidim. Znaš, i taj Andrej, tad smo svi dogovorili, verovatno će doći u Srbiju i kad bude na premijeru filmu i tako da će biti jedan od, zajedno sa Nektarijem i Vasilisom, će biti neko ko će nam pomoći u promovisanju filma i zaista nečem što svima nama koji smo radili novi film, koji sad se zove Lazarov put, a nekad se zove Sinoviti Mediteran, jako mnogo znači i jako bi nam značila ta podrška. Ne znam, Patrijarh je gledao film i dok je još bio u pravljenju, dopao mu se sad. Šta ti kažem, osim toga je dopao, ništa drugo nije bilo, mislim, nema para. Ajde, prevedem to sa nulama, jeli? Nisu se nešto vatali za džep niko, ali dobro, to se već navikao od ovih naših. Jeli, da, kad god ono, kao dobiješ blagoslova, znaš, kad ih pitaš, dobro, koliko se nula piše taj blagoslova, onda ispadneš nepristojan. I zato sad ja neću to da ponavljam i neću to da kažem. I volim ih zato što su takvi. Bogu hvala, Bog je dao ono što one nisu. I uvek
daleko od toga da ja sad to omalovažujem to, ali to su moji, ja nekako, kao što verujem da si ti moj i ovi koji budu gledali su moji i znaju o čemu pričam, nemam nikakvu ono, zadnju nameru sa tim, da bi me neko pogrešno shvatio, naprotiv, ne neki put, nego je taj blagoslov nama zaista, ali ja sada, ma koliko sam bio onako maloveren, uvek se događalo da ja očekujem nešto malo više od tog blagoslova, a blagoslov mi je donao i ono što nisam imao. Znaš, i uvek sam bio, nije se retko događalo da sam ja odlazio razočaran, samo sa blagoslovom, jeli? Ali to je samo pričamo o maloverju. To je zaista, i mnogo puta sam zaista bio postiđen pri tim i sada imam ono kao, verujem Gospode, pomozi mom neverju, jeli, i stvarno što god da se dogodilo, ne treba podcenjivati taj blagoslov, jeli. Znaš, pogotovo ne u odnosu na novac, to nikada. I to što sam sad rekao, možda nije bilo pristojno, a više je išlo u pravcu te neke, eto, malo, bliskog odnosa mog sa mojom crkvom. Evo, jako lepo i hvala na iskrenosti, jer ljudi, ono što smo s početka razgovora, ljudi pakuju neku formu. To je, sad izvinite što ja to govorim. Neke, da. Od nas pravoslavnih pozvani smo da se zameramo. To ljudi ne shvataju. Mm-hmm. Ne da se ishodimo, nego da se zameriš ono. I da snosiš posledice zameranja. To ne znači da prkosiš. Nisu iste stvari. Tako ja gledam. Imam svoje 4 standardna pitanja koja svima postavljam. Nema tačnih i netačnih odgovora, kao i ni do sad. Prosto lični osjećaj i lično viđenje nekih stvari. A prvo se tiče prava i pravde. Kako vidite ta dva termina? Ja stvarno nisam mislio to. Ja mogu sledeće pitanje da izvlačim. Zao si nisam pripremao. Pa ne znam, stvarno ne znam. Da sad kao ne mudrujem, nemam pojma. Ono kao nisam nešto razmišljao, znaš, ono kao morao bi tu da sednem malo, da se nažuljim. Pametno je pitanje za moje te neke glupe odgovore sada. Znaš, tako da ako bi mogo da me ova čaša mimo iđe, znači ovo pitanje da izvlače sledeće. I ne znam je odgovor. I tako da i to... Ne, zaista ne znam, stvarno nisam ono. Drugo moje pitanje se tiče slobode, samog pojma slobode i ko je po vama slobodan čovjek? E, dobro, to sam već pravio film o tome. Znaš, ima jedna replika koja je izbačena iz filma, na veliko žaljenje, jel? Meni je zapravo, kad gledam film, uvijek žao onoga što smo izbacili iz filma, da, što nije ušlo. Jedna od tih stvari koja nije ušla se tiče, između ostalog, slobode, i ovaj posljednji film koji sad treba da se pojavi, je priča između ostalog i o slobodi. I sloboda je jedna velika moja tema, jer se tiče i ljubavi i svega ostalog. Jeli, kaže, ako je čovjek slobodan, to Monja je bio kao replika u filmu, ako je čovjek slobodan, onda nije samo Bog tajna za čovjeka, nego i čovjek tajna za Boga. Znaš, taj trenutak u kome sloboda zapravo te, kako bih rekao, predstavlja tajanstvenim. Znaš, na pitanje ko je sloboda, znaš, to je, jedno vreme sam ono mislio da je to sloboda onaj čovjek koji ume da se raduje, odnosno koji ume da se nosi i sa tugom. Znaš, onaj koji je naučio da pobedi žalost. Znaš, koje, no, te strasti u sebi, koje su, ali, znaš, te strasti koje umeo da pobedi, ne sujetu samo, jeli, jer to je prejednostavno, čini mi se rečeno. Nego je to čovjek koji zaista ume da se raduje, odnosno da pobedi tugu. To je onaj koga ništa ne boli, kako bih rekao, prestaje da ga boli. Razumeš, taj čovjek postaje slobodan. To je za mene bilo nekako najbliže onome što sam ja doživio. Što ne znači da je tačno, jeli, ali ta vrsta slobode kada pobeđeš bol. Jeli, kada svim unutrašnjim duhom nadvisuješ
taj bol i ulaziš u prostor jednog, kako bih rekao, unutrašnje radosti. Znaš, taj čovjek je slobodan. Znaš, onaj koji hoda radostan. Znaš, to je slobodan čovjek. Znaš. Ajde. Ajde, nek bude tako. Treće ovo pitanje se tiče herojstva i junaštva. Šta za vas to znači i da li poznajete ili ste poznavali takve? Pa, znaš što, herojstvo i junaštvo je skopčeno s ovim prethodnim, što sam rekao. Znači, ne može da ti bude prijatelj čovjek koji je kukavica. Razumeš? Koji je plašljiv čovjek. Pazi, to ne mora da znači da je on loš čovjek. On je jednostavno plašljiv čovjek. On ne sme to da uradi. Znaš, Pilat je bio plašljiv čovjek. On je znao potpuno svoju istinu i ko je, i da je to dobar čovjek, i da je bolje da daš ovoga nego onoga. Znaš, i da ne treba. I došla mu žena i rekla, slušaj, sanjala sam. I sve on znao. Ali nije teo se zamera. Bio je kukavica. Bio je plašljiv. Znaš, neće sad ja. Su mu ovi pretili, mi ćemo ti kažemo ovom, kako se zove, nije ni bitno. U svakom slučaju, junaštvo je sastavni deo slobode. Samo hrabar čovjek je slobodan čovjek. A hrabar čovjek je onaj čovjek koji čezne za slobodom, odnosno čezne za radošću. Čezne za tim da se oslobodi od bola. Znači, a ne možeš da budeš slobodan i da čezneš za svim tim ako te nešto ne boli. Znači, prvo ti nešto zaboli, pa ti želiš da se oslobodiš tog bola, pa onda shvatiš da ne možeš da se oslobodiš bola ako si, možeš na dva načina, ili si junak, ili ćeš da podilaziš, jeli? Ili ćeš se zamiraš, ili ćeš da podilaziš. Jeli? Ili ćeš da se ljutiš, ili ćeš da tuguješ. Znaš, imaš nekoliko ideš, što ne znači da jedno drugo isključuje, što ne znači da podići, ne znači da u nekom trenutku ne treba i snishoditi, jel? To ne znači nužno ga stalno se zamerati, jel? I junaštvo je neki put i snishoditi, spustiti sebe ispod drugog, zaštititi sebe od drugog, jel? Tako da, u svakom slučaju morate zboli, jel? Da bi bio junak, moraš da se ne plašiš bola, greške. Znaš, ono kao, moraš da ideš tu, pa sad šta ti Bog da, jel? A onda moraš da veruješ. Znaš, jer ako veruješ, onda si već na pola puta do junaštva, jel? Jer ti Bog pomogne, jel, da ti u nemoći svoje se njegova snaga pokaže. I zapravo ta priča o tome da ja se bojim i kad se radi o zaveštanje i kad sad pričamo i o Kosovu i o svim velikim stvarima naše, se mi previše zadržavamo na tom velikom petku, tom stradanju Srba i tako dalje. A premalo na tom Vaskrsu i radosti. Ja mislim da je Kosovo naša velika radost. Znači, to je najveća srpska radost. Znači, to je najveći srpski, kako bih rekao, to je srpsko nebo. Mislim da sad ne uništavam, jeli, sa svojim nekim kvazi poetskim nekim tonovima ono što, ali to je nekako zaista ta trenutak slobode koji ja doživljavam i junaštva. Jeste to kada govorim o nečemu što je svetinja, jeli? Jeste kada mi više niko ništa ne može. Kada nemam šta da izgubim. Jer je to u srcu. Znaš, ono kao, ne može niko nas, čuvajte se, ne ono ko uzima telo, ne ono ko će vam srušiti manastir, ne ono nego ko će vam uništiti pravoslavlje, ne ono ko će vam uzeti dušu iz te crkve, ne zidove, napravit ćemo ih nove, nije prvi put da ih pravimo nove, nego je to neki trenutak i kada dođeš do tog saznanja, ali zaista saznanja, postoješ heroj. Tad postoješ heroj, da. Ivane, poslednje moje pitanje, mada smo već dosta govorili o tome, ali eto, ako hoćete, zaokružite sad sa tim pojma radosti ili sreće, ko koji više voli. Dobro, to je jasno, znaš, da ta sreća jeste jedna, znaš, to ti je kao razlika između happy enda i vaskrsenja. Znaš, ono, da li je vaskrsenje happy end? Prosto, znaš, happy end je jedna lepa, uzbudljiva, zanimljiva izmišljotina, jeli, očajnih ljudi, jeli,
i ljudi koji ne umeju da se nose sa bolom i sreće jedna divna uteha, jeli, plašljivih ljudi, znaš, koji pronalazuju u tim nekim stvarima, znaš, da su sad trenutak sreće. Analgetik, rasplavljen. Da, i taj trenutak kada misliš da ćeš udajom ili nečem doći do nekog novca, sigurnosti, već kako god, ili bilo kako. A radost je kada ti udajom, odnosno venčanjem, ulaziš u Carstvo nebesko. Kada se tim čovjekom zamišljaš susret sa Hristom. I zato nikada, kako bih rekao, kada god ne podcenjujem sreću, zato što je ipak i to neki kap, nešto o ljudima koji nemaju vere ili pokušavaju da dođu, često i mi se oslonimo na tu vrstu sreće, kako bih rekao, kada izgubimo snagu za radost i snagu da nosimo bol. Kažem, zato ne podcenjujem to, ali ako bi bio između radosti i sreće, to je upravo ženik i nevesta, a to je kada kao ženik, odnosno kao nevesta, nađeš nekog s kojim imaš neku sigurnost i život i tako dalje, a to je sreća, a radost je kada ženik i nevesta uđu u Carstvo nebesko. To je sve. Ivane, hvala na iskrenosti i na ovom svjedočanstvu istine. Ja vam želim, još oboma vam želim, da i vi tu dosta snage da iznesete sve što budete želeli da i na koji god krst budete naišli da možete da ponesete. I eto, puno sreće i samršavljenja. Pazi, ono što si mi rekao na početku, to ću držati. Hvala tebi i pomjani uvijek.